Dobar dan, dobrodošli kanal Kurir televizije, emisija Divan Show. Moje ime je Ivan Gajić i već sam vas u proteklih pa dva meseca navikao da sve što se dešava subotom od 3 pa skoro do 5 ili od 15 do 17 časova je divno, je zanimljivo, je super, je interesantno i dovoljno razlog da sve što radite ostavite po strani, skuvate kaficu, čajčić, limunadica ili šta već radite u vašem domu, udobno se smestite u vaše fotelje ili gde god da volite da sedite i prepustite se našem uživanju, zato što vam ja garantujem sjajnu i atmosferu i emisiju, bit ćemo zanimljivi, kreativni, drugačiji, imat ćemo sjajne goste. Danas tri fenomenalne dame, svaka u svom domenu, bave se muzikom, ostvareni na svim poljima, negde istraživanje kažu da ako je neko ostvaren, da nema problem, da nema sujetu, da nije loš, da nije zao, a šta nam vikendom treba, samo nam trebaju opuštene misli i ovako da se opustimo, da ne razmišljamo ni o čemu, ako mi ne verujete na reč, u narednim momentima gledate šta nas sve očekuje danas. Banče, paparaci. Radiš haos. Kao Afrika. Gole grudi. Gole skroz. Ne. Nice. Pa ja ne snimam grudi. Neka najbolji pobedi. Opa. Meni je ovo sve već viđeno. Ja valjam veće grudi, ne bi li smo ovak izgledali. Videli ste šta vas sve danas očekuje. Možda čak i čujete u pozadini moje drage gošće koji su se raspričale. Pa ajde da predstavim prvu među jednakima. Vesna Đogani! Morao sam da uzmem prvu. Kažu, najveći autoritet. Evo, nema više. Niko se tišina, da. Ja kad sam došla, ima tišina. Da. Šta radiš, kako si mi? To tičem, to je uvijek sam. Ceo život sam neki tičem. Predajem ples, predajem ovo u kući, diktiram tamo, galavim. Mora da bude neka organizacija, red. Pa šta da radim, to mi valjda tako ide. Tako mi na fak. Ne znam da li si imala prilike da čuješ sad kad si ulazila. Nisam, ništa. Bila je jedna od mojih omiljenih tvojih, odnosno vaših pesama. Dobro, nisam. Ne verujem. Aha, nice. Ali ono što mi je jako zanimljivo, tu pesmu mnogo volim, mislim da smo čak u privatnoj prepici da si ti to rekao, mnogo volim tu pesmu, a ne da se ne pronalazim ni u jednoj jedinoj reči. Pa ni ja isto. Ljudi uglavnom misle da sam ja u horoskopu, da je to auto. Da, da, da. A u stvari to je samo nekako bila mnogo lepa pesma. Kao kako da propustim. Mnogo nas radite, da. Pa dobro, i daj u diskotekama. Bukvalno sad kad sam napravila ove playbackove sa tom pesmom, još nekim vratila sam ih. I koja je koreografija koju svi znaju na nastupima, ili ima? Za koju pesmu je to najčešće? Pa sad trenutno nemamo koreografiju, sad imamo ovu, kad najavim, znam ja. I onda kažem, šta kažu devojke kad ih momak ostaje? Jo, šta kažu, znam ja. I znam ja, i onda kreneta. To je mi uvod za znam ja. Za. A privatno, znaš koja mi pesma baš onako gađa, tad je bio taj period, Jegode sa šlagom? Ta me baš gađa, iako dotična osoba nikad nije jela Jagodu sa šlagom, ali pesma. Da li ćeš se složiti sa mnom? Da, na primjer, ajde, ja imam puno i balade, sad ne mogu uvek da pogodim koja se pesma, koja balada se svakome sviđa, ali kada čuješ neku pesmu, za i tebi desi da se setiš osobe, događaja, mirisa, ukusa, osjećanja, svega. I tako pevam, volio se Jagoda sa šlagom, osoba nije jela Jagoda sa šlagom, a ja tuža. Niti zna da ti tuguješ zbog te pesme, tako? Ne. A nekad ti slušaš moje pesme, meni to znači. Jo, pa ne bi verovala koliko sam fan. Nice! Tu je i druga naša lepotica, Ljupka Stević. Ćao. Ljubi. Čekaj, moram. Pa malo pre me treća gošća tvoja ovaj namještala. Uuu, ja si fizika. Vidi, ajmo ovako da ispoziramo za neki časopis svetski, nešto može. Kome poziramo, kamere ili kome? Kamerama. Čekaj, imamo i umetika, ajmo ovako. Čekaj da namestimo kao ovako. Znaš kao ni slučajni paparaci. Ivanče, praviš haos. Duša, šta radiš? Šta ima? Kako si mi? Dobro sam i da ti čestitam na tvojoj ličnoj emisiji, da ti poželim puno sreće i da traješ dugo, dugo, dugo. Koliko Kurir traje, toliko i ti da traješ. Znači još 20 godina? Može. Kako i 20 traje će Kurir više, nemoj da dobiješ otkaz. Ne, ne, do ovog momenta, narednih 20 godina, pa neka zaslužena penzija može. Pričat ćemo i starima koji ima nove kod tebe, sve što se dešava. Tako da izvoli, udobno smesti u moj divan. Jedva čekam, hvala. Hajdemo! Da, i već ste imali prilike u najavi da vidite i moja treća gošća kao Afrika, Sandra Afrika! Sandra Afrika!
Dobro ti meni došla. Evo, bolje te našla. Samo da mi budeš da mi dominiraš u boji. Kako si? Lepa si, a kako si? Odlično, odlično sam. Hvala na pitanju, odlično. Standardno lepa, standardno sve u fulu. Pa, tu i tamo. Koji kilogram je gore dole, ali dobro je. To se ništa ne vidi. Pa, gde je to gore? Gde je to gore? Pa kaže, malo dole, malo gore. Ali dobro. Ti si mi super. Jesam, da? Da, kod mene se fino rastao, ti si super. Odlučio sam od ove nedelje da ja ne hvalim goste, nego da oni mene hvale, da ja izvučem te pohvale. Odmah u startu kreni kako treba. Da mi bude lepo, da. Pričat ćemo i kod tebe ima novih stvari. Pesme su u pitanju. Starih, novih, starih. Da, malo kasne ove kolege, ali dobro. Ma nema vese, bitno da smo mi naši i pričat ćemo o svim aktualnostima koje se dešavaju, tako da izvoli smestice. Hvala. I možemo da krenemo sa emisijom. Ja sa dragim gostima već pričam o stvarima koje su aktualne, koje su zanimljive, a čini mi se da sam birao bolju ekipu, ne bih mogao da sastavim danas. I ono što je svakom voditelju bitno jeste da se to ta energija poklopi, da svi budu onako pozitivni, lepi jesu, nasmeni jesu. Jedino što smo Vesna i ja pre emisije pričali da nismo ista ta neka generacija. Vesna, i dalje nisam zapamtio, ti si koja generacija? Ono? X. A što se pita to, nije mi jasno. Pa to je sad in. O tome se priča. Ja sam? Šta sam? Millennium. I one su onda milenium. Da. Svi koji su 80-ti neko su milenium. Mm-hmm. Da. Meni je jako čudno kada ova današnja dečica govore o svom godištu, pa kao koja si... 06. Druže, šta ti znači 06. kao 2006? Svjetelju, šta se prozivamo 06? Da. Neverovatno. Uvek na početku emisije volim da pričam sa dragim gostima, da najavimo sve što ima novo kod vas, što se dešava, pošto drugi deo emisije nije baš toliko... Ja ću odmah da kažem, imam jednu stvar. Uskoro izlazi nova pesma, novi spot i to je to. Jedna. A nešto više o tome da kažem, da najavimo? Ne. Vidit ćete, čućete. Pa bar, ili balada? Što ja slatko volim da, na primjer, u emisijama da hvalim Đoleta. PR Đoletova sam... Jesi. Onda, druge kolege da promovišem njihove pesme. Ali za sebe, kad treba ja da kažem za sebe, spot tu je ipak bolji Đole. On je tu. Ali ajde da probam, balada ili brzo, šta je? To znam da ti kažem, to je neki srednjak. Otpevala sam je srednjeg je ritma i onako je vesela je Balkan beat, onako na što su ljudi navikli i šta očekuju od nas. I nismo nešto pretjerano eksperimentisali ni pobegli, ali od našeg fazona, ali nekako, eto, birali i ova nam je nekako delovala nekako najbolje. Pa tako da, eto, uskoro čekamo da se prolepša vreme pa da snimimo i spot i to je to. Čudno ovo leto neko, proleće. Proleće? Ja ne znam šta je ovo, ja krene drama od ranog jutra, da li je snijeg, da li je jakna, da li je prsluk. Ti se često konsultuješ i sa pratiocima na društvenim mrežama kada trebaš nešto dobiješ, pa oni glasaju. Konstantno, da. Jer su i oni navijali za ovo što tek sve... E, za ovo niko ništa ne zna, evo sad ti znaš i tvoja publika sad. E, pa hvala ti, hvala. Da, bukvalno sam jedno posljednjih, pa da kažem, jedno 6 mjeseci sam napravila jedan mali onako kao... Ne znam, nisam se povukla sa društvenih mreža, ali sam nekako birala i skoncentrisala se da baš ne snimam sve i svašta stalno kao pre, nego da se skoncentrišem na nastupe, da se skoncentrišem na tu energiju tamo na nastupima, jer je sada bukvalno ovo devojke znaju. Tempo je baš onako. Ali ja volim kad dođem na Instagram i vidim da ti deliš sve ono iz kuhinje šta se dešava. Ta kuhinja, to je bilo preko jedna korona, to je moja iskustva. A lepo je, ljudi to vole malo da zaviru dom. Pa započela sam neke nove sigurno trendove i propagande, reklame i svašta nešto, ali to mi je tad prijelo, sad mi to više ništa ne prije. Sad sam u fazonu, ne moram da snimim to. Ne, ništa. Ne. Sad samo karijera, nastup i idemo. Sandrinjo, kod tebe, šta se dešava? Ja nisam u kuhinji. Imali smo pravu dramu pre početka emisije. Ona nije u kuhinji, ona tako voli da bude na naslednim stranama. Prava drama se dešavala pre početka emisije, ali slatko. Nisi, znajući, prisustvovao sam i drugim javnim ličnostima kad se desi nešto što oni ne žele ili ne idu u tom pravcu, ti si bombonica i niko nas nije. Očekaj, ovo prva ruka što se kaže, kad bude poludela kasnije kući možda. Da. Pa dobro, malo mi je odvuklo iskreno to pažnju jer sam bukvalno 5 minuta pre ulaska kod tebe to saznala. Mislim, to je tema koja je bila već pre par meseci. Ja sam grudi povećala 3. put, ali pre bukvalno sad već ima, ne znam,
pola godina, bre čoveče. Tako da nije... Pa možda je zakasnala reakcija, informacija. Nije to ništa novo, da nije ništa novo. Razumeš, grudi su već stare. To bi ćemo da menjam. Da, da. Ovaj... Tako da, ali je sad isplivala ta neka fotka koju sam ja slikala tada kada sam ovaj skinula te zavoje posle tipa nekih možda desetak dana. I ostali su flasteri neki na grudima, mi sad mogu da pričam jer to već ima. Već ljudi znaju čemu se radi. Ja nisam videla i ne znam čemu se radi. I ja sam se pohvalila drugaricama, ono, bukvalno, ono, sam slala, jo, vidi kako su mi izbali grudi, mi to radi svaka žena, ljudi. Ali niko ne, izvini, ali niko od prijatelja ne uzlopotrebljava tako te informacije. Je li isplivao snimak ženi? Zato sada gledam, zato sada isplivala slika. Ali mislim, gole grudi? Gole skroz. Neka si ti živa i zdrava naravno. Imaš najlepše grudi. Hvala ti. Tako da gole to ništa skroz. Strašno. Tako da to sam i ja rekla, mislim, ništa što već nije bilo na spotu. Ali ko je prijatelja zlopotrebljava? Ne znam, evo, ja bukvalno, kažem ti, 5 minuta pre, sam razmišljala kome sam, znaš ono, kome sam sve slala, ono, jer nisam jednoj drugarici poslala sam, ja to ne kažem da nisam, ali nisam slala, ali brate, ono, znaš ono. Možda neko bio u društvu gdje se ona možda pohvalila, pokazala. Ili nešto da bilo, da, da. Sva sreća pa se nisam pohvalila s nečim drugim. Jel si imala sa čim, Sandra? Čekaj, nastavi. Udobno se smestio, nastavi. Tako da dobro je, pa je ovo. Ajmo na sljedeću. A neka pesma? Da, da, šta će pesma? Pa se nisam pohvalila. Da li da krenem sad ovu novu pesmu, da šaljem svima, da vidim da li će da je svi objave. Neće biti efekta sada. Neće, jel da? Mislim, strašno. Znaš kako, ja sam uradila sam album, pripremila sam jedno 8 pesama. Malo kasnije sa tim, zato što sam onako stvarno tražila pesme. Pa tražila, ne mogu da nađem ošte. Teško je sam, da. Album će ti se zvati Grudi moje balkanske. O, Bože. Bravo. Naprimer, da. Iskoristi priliku. Grudi moje šerovane. Ili to, Grudi moje šerovane, da. Tako da, bilo mi je stvarno teško dok sam izabrala te neke pesme i dok sam videla šta ću, gde ću, u kuću, stvarno je onako zeznuto. Tako da imam i jedno dve obrade, radio mi je i Miligram jednu pesmu. Je li to ona što nismo mogli da dogovorimo o gostovanju zato što ti je falio kadar u pesmi? Da. Žena organizuje, falio i kadar. Falio mi je kadar neki, da. Nisam bila zadovoljna sa spotom. Ja sam išla to i da dosnimava. I onda nismo mogli da se dogovorimo za emisiju. Kaže fali mi kadar, kažem fali ti spot. Ne, ne, kadar. Da. Fali kadar. Pa šta ću, fali mi, da. Ljupka, šta ima novo? Grudi, pesma ili kadar? Pa ja ne snimam grudi. Da ti kažem nešto, baš je problem. Evo, slušam i njih dve, do duše imaju nove projekte. Ja stvarno nisam imala vremena da se posvetim tom studijskom radu. Negde se stvarno uzdam u Dekija Kostića i čekam na njega, onako verno ga čekam da pozavršava ove silne albume ovih naših koleginica koje treba da izađu, ne znam, sada na leto i da se on prosto oslobodi, da može da se posveti meni, jer zaista mu verujem 1000% da sljedeću pesmu koju bude Deki odradio, da će to biti ona prava. Dokle god ne budem imala dobru i kvalitetnu pesmu u rukama, ja neću ljudima ništa da izbacujem. Dosta mi traže na nastupima moju prvu pesmu Afrika, pa ne znam, baš mi je žao. To bi trebalo samo da napraviš super spot. Ono je bilo, da kažem, skladno tom budžetu. Jeste da je obeležilo taj period. Tako je, da. I to je bilo nešto to, da kažem, i tu prvu pesmu sam otpevala, mislim, iskreno katastrofalno, razumeš, ja stvarno tad na tom nekom početku... A nije ta dobra. Ajde, malo iskustvo, dobro. Ali to je nerealno. Čak i kada ti se... pevanju ženo, nico znala pevam, gurnuli me u studio i kao na 1, 2, 3, ajde pevaj bre, mislim, stvarno. Ali istina, kako si uložila prve pare za tu pesmu? To mi sviđa, Vesna, nastavi. Ne znam. Kad si rekao da si pričala si... Ne znam koja istina. Jedna jedina, nema svoja. Pa ne znam. Mislim, to je priča. Znači, kada si rekao da si dala svoj golf i da si onda te pare odnala Marini da platiš za pesmu. Dali smo sve što smo imali. Pa i golf. Njena auto, da. Ne samo golfa. Otišla je sve. I pričamo o pesmi Afrika, ili tako? Da, pričamo o pesmi Afrika. Pa bukvalno sam, ja sam bukvalno dala tada, za tu pesmu sam dala bukvalno sve, mislim, ne samo ja,
tada i Mikiša, zajedno. Smo zajedno tada uložili novac. Dali smo bukvalno do zadnjeg dinara sve što kako smo imali. Izvini, kako isto tako smo i za devojka tvog druga. Isto. 20.000 eura smo da... Ne. Ne. Oni ne shvataju šta to znači na terenu i kako je kad se radi. Ne, ali razmišljam, za Afriku tek krećeš, nisi poznat pevač i uložiš sve što imaš. Ali za devojku druga si već zaradila, ne? Ja sam narednih 6-7 godina dok se nije pojavila devojka tvog druga, sve što sam zarađivala, ulagala u druge, u sledeće, ostaviš bukvalno, ostaviš da preživiš. Bukvalno da preživiš, veruj mi. Nema toga, da kupim nov auto, da kupim sad, da kupim, da si normalno, toga nema, ne postoji, zaboravi. Zaboravi stan ili nešto, mi smo živjeli kao podstanari. Zaboravi to, znači toga nema. I bukvalno za devojka tvog druga, sve što smo skupili, skupljali to, zadnje pare seća se, znači zovemo Kostija, Kosti kaže koliko košta pesma, mi padamo u nesreću. Nije nam dobro, šta ćeš, skupljaj sve pare zadnje, da, i to je, i eto, vratilo se. Kada već pričamo o tom početku, ajde da vidimo, imamo rubriku Retrospektivan, gde vam puštamo neke snimke sa početka karijere ili nešto je bilo davno, pogotovo za generacije koje se zovu... X-Millennium i osam, pa da njima objasnimo ko su Čika Ivan, teta Vesna, teta Sandra i teta Ljubka. Krećemo od tetka Sandra. Ajde. Od teta Afrike. To mi je interes dragi, daleko bilo, pa to je ljubav, pa što to značilo? Ajde, sad sve to ponoviš, sad si rekla, mala sitna mrša, vidi frizure. Pa kosa mi je bila kriminalna. To se tad nosilo, tako? Svi su mislili da imam nadogradnju. Ja nikad u životu nisam imala nadogradnju. To je bilo tvoje? Da. Ja stavim, da, taj gornji deo sam tako skratila, a ovo dole mi je bilo to dugo. I uvek, ceo život ja imam dugačku kosu, moju kosu. Imam faze kada stavim one klipse i to za spot, za zašto nešto, malo tako, za te neke potrebe, ali nadogradnju kao nadogradnju nikad u životu nisam stavila da sad to kao nosim. Tako da... Ali kad vidiš ovako, snimak, taj početak i sad gde si trenutno, šta kažeš sebi? Vredelo je, uspjela si. Da, naravno. Pa kad gledam te, mislim ono kada se desi negdje, nemam taj trip sa nešto duđem pa da gledam s tog početka sebe. Ne, iskreno ne. Ali evo kad, ne znam, negde izađe nešto ili evo sada kada ti pustiš, imam te komentare kako sam izgledala i ne znam ti ni ja šta. Ali mislim da se nisam toliko promenila fizički, a psihički tek. A da vidimo, Ljupka, neki možda početak tvoje karijere. Pričamo, taj snimak je, nemoj da stresiraš se u redu. Sve je u redu. Ovo mi je i frapantnije da ti kažem. Da li će za mene da izvuče? Meni treba samo to da te imam redovno, bez pitanja i bez obrazno. Kao strasti otineš, do mene se napiješ, da mi budeš samo igračka. Ma neću to. Sa kamerama. Odlično. Pa znaš kako, moram da ti kažem, ja sam ponosna na ovaj projekat. Jer ovo je rađeno, ovo sam sve sama osmislila. Apsolutno sve sama. I da, tada nisam bila na estradi. Goran Šljivić je radio ovaj spot. Negde smo onako našli zajednički jezik. On je meni apsolutno izašao u susret što se cene same tiče. I jako sam ponosna na sebe što sam negde uspela da sam spot snimim na našem aerodromu, beogradskom. To je trebala veza. Sa svim dozvolama, tako je. Tada je bio direktor. Tako je. Direktor je tada, ne znam ko je bio prijatelj mog tate. I on je to nama dopustio. Mi smo tu scenu snimili možda za nekih sat i po vremena. I dobili stvarno jedan onako
jako kvalitetan spot. Vesna, da vidimo ja. Kako si ti to uradila i da li si imala baš iskustva sa kamerama tada. Pojma, nema. Oni da. Čekaj, tebi nismo vidjeli spot, mi smo gledali iz emisije, Sandra. Spot. Prvo smo imali prilike da vidimo snimak dok si još bila u grupi. Da. Jel sećaš šta su ti u tom momentu bili snovi, želje, ambicije? Sigurno nisi razmišljala, idem ja da igram, super mi ovo ide. U ovom spotu konkretno sam imala ogromnu temperaturu, tada su svi, ne znam zašto ja plačem sada. Ovo nije zbog emocija, ovo je zbog peckanja. Pa nemoj, neka bolje zbog emocije, treba mi za nama. Isplači se. Ne, bit će ti lakše. Ne, ovo je, ja meni se vreme suzi oko, kako smo počeli. To je neki znak. Ne, nije znak. Znak da sam alergična na šminku i na trepavice, sigurno. E, ali za ljude koji možda su malo mlađi, te generacije, ti si koja u ovoj plesnoj, si ona u crnom... Ja sam, znači, u ovom spotu konkretno skači, ja sam pozadi, tačno iza slađe, imam kratku crnu Halle Berry frizuricu. Sam bi ubeđen da si ova druga sa smešnjom. Ne, zašto svi meni stalno povezu kao plavušu i daj dalje. Yes. I'm sorry. Kao treba da bude divan show, da bude nešto skandalozno, ma plače celo. Gde će skandaloznije? Sećaš šta nevezano od temperature, generalno kad je bio taj period? Pa bilo mi je jako teško, nešto kako je teško snimati cijelu noć spot na hladnoći sa temperaturom, kad te svaka koska boli. A nisi htjela da odustaneš da se ne pojaviš? No, niko nikad ne odustaje od mene. Da, moralo je to da se završi. Ja ne znam, ja sam po temperaturom snimala kadrovi. Kad radiš ti profesionalac, ma tu sada, izvinite, meni nije dobro. Odložite snimanje spota. Ma kak? Ja sam zbog ovog do snimavanja dobila upalu jajnika, zato što su me stavili, neka voda je bila, ja sam po toj vodi morala da igram. Ledena je bila voda, a ja ako malo, a ja u vodi u nekom gola, ako malo i na moru, ako je hladna voda, uđem li do ovde, vidi, to je sutra, automatski prekip. Ja nemam upalu jajnika, ali imam taj problem, ulazak u hladnu vodu, meni je prag gola nula. Ja ne mogu. Ali mi kada snimamo spotove, to ljudi prosto ne znaju. Mi smo toliko primorani na te neke situacije. Ali ginemo za kadrove. Tako je, tako je. Znači da bi to bi, ja se izviljam jako. U neko će mi noćas napraviti sina. Znači onaj bazen je bio. I čovek nije stavio one grejače. Mogo je da upali, razumeš? Ne bi ti ni to pomoglo ništa. Da, nije bilo ušte topla voda. Ledena voda. I ja koje pevam. Neko će mi, ne mogu da peva vilica, radi mi vilice, oni me snimaju, a meni vilica gore dole, kune ti. To su strašne stvari. Neverovatno. U tom spotu niko od nas to nije primjerio. To nije primjerio. Mi smo gledali samo kako ima zgodnu guzmu. Da li ti je neko gledao vilicu, Sandra? Pa, sad. Sad je tajnu kako da budemo veselu liku. Sad je još bolja, veruj mi. Čekaj, Ljupko, čije... Sada kako budemo veselu lita, hvala. Ljupko, čije muzici priča? Pa, komentarišemo Sandrinu pozad. Da je sada još bolja. Šta? Ko? Sandrina pozadina guza je sada još bolja. Zato što se ugojila. Zato što je malo veća i da, savršena. Ekstra si taman. Jes, taman. Ma da je mnogo, imam pre 64 kila. Ne govori javno, da. Zopa, to je mnogo. Ja moram da ti kažem, znači ti trebaš da kažeš hvala. Svaki put kad ti neko da komentariše. Pa hvala, svakako, ali dobro. I zaustavi se, ništa ne komentariše, ne objašnjava gde, šta, ko, zašto. Kako bi žena će da pukne? Boga mi kadar će da pukne, vidi kako je. Kada prođe crna i plava, tamo sad dopro nas de. Naš četiri. Ja stavljam veće grudi, ne bili smo ovak izgledali. A to je fora. To je fora, znači. Na svakih šest meseci. Pa ono već idem ja isto da stavim neke da zamijem. Vesna, ali za tebe pričaju da... Ja, ovo nisu pri nosu, isto grudi. Ja ću se...
Ja 14 godina ništa menjala nisam. Koliko? 14 godina ništa ovde menjano nije. 14 godina ništa nije. A čekaj, zar ne postoji rok 10 godina? Pa ja sam probila sve rokove moguće u životu svome što ne bi sa grudima. Dobro je rekla. Ja sam neka rekla, ja sam isto probila. Ali dokle god je nešto u redu, zdravstveno, zašto bi ja sada išla pod nož bespotrebno? Jer to sve stoji onako kako treba da stoji. Prirodno je. Pa je dovoljno sam velika u drugim delovima tela. Neka nadomestila se, da daš akcent na gore. Nadomestila se. A ja ovako, ravan kod daske, ja bih volio da najavim. Imamo rubriku Aktuelnom, gde pratimo sve ona dešavanja koje su dešavale u gradu, u Srbiji, u regionu u proteklih 7 dana, pa ćemo sad da pogledamo. Ajde, pa da pošto nemam pojma što dešava. Ja nešto znam, nešto rezam. Eminu Jahović nemamo često priliku da viđemo, ali smo pevačicu sreli u srpskoj prestonici. Zanimalo nas je da li je pevačica zaljubljena, a evo šta je Jahovićeva odgovorila na to pitanje. Pa mislim, znate šta, sve, uvek se pitamo oko toga da li smo zaljubljeni, nismo. Ja sam zaljubljena u moje sinove. Ja sam to pre neki dan njima rekla da sam zaljubljena zapravo u njih. A ako me pitate da li je to muškarac, ja o tom stvarno više ne bih žela da pričam jer to je više potpuno prevaziđena tema. Ja bih voljela da ljudi konačno počnu da pričaju o mojoj muzici i onome što ja stvaram. Ko bi heklam? Heklam, ko bi mi je da heklam? Ja, tu si našo, mene si našo. Znači, heklam je... Tako da... Naravno, ste snimili reklamu i tu ste se okušali. Pa što da ne, vidiš da sam tamo ko boginja. Pa šta? Šta vam ja mogu što su u moji godine još uvek lepa žena? Nije nego sam... Ja sam nego! Ja sam mislila da neće doći u ovoj buhti. Kume, ja sam došla u patikama, sad sam im objasnila da sam ponela jednu cipelu samo. Kume, imam ja cipele, šta je problem? On će ti kušto još, da budem u ravnom kod ti. Ajde, čekam te unutra, čekam te. Evo problema, trtirate kumu. Posle aktuelnih stvari i dešavanja, ja volim onako malo da zabaručkam celu priču pa da se bavimo malo dezinformacijama, jedna od mojih omiljenijih igara. Zašto? Zato što sam i ja izmislio, a ja mojim dragim gošćama čitam o svakoj ponaosob, čitam neke informacije ili dezinformacije, vi treba da pogodite da li je informacija... Istina ili laž. Nadam se da sam uspio da vas zbunim. Da li o nama govorimo? Da mi pogodimo o nama. Čuj, pa najbolje da mu otkrijem istinu. Jedno o drugoj. Da, verovatno jedno o drugoj. Daj nam Srce da se igramo. Moj aplauz, zaslužio sam. Bravo, Ivan. Tako je, hvala, volim je vas. Ok, menjamo onda ove informacije malo... Da podelim devojkama. Molim te, budi moj asistent. Torta, torta. Ovako, svako od vas ima po jednu palicu koja na sebi ima smajliće i tužniće. Nešto kad ja pročitam, ako se slažete da je to tačno, sa pročitanim date smajli. Ako mislite da ovo što sam ja pročitao je daleko bilo laž, onda stavite tog tužnića. Prvo, Vesna, o tebi čitam informacije ili dezinformacije, ti ne dižeš palicu. Aha, samo sam. Devojke... na osnovu mog čitanja ili znanja o tebi. Ako je daju ona sud, posle, jel? Ona obrazlaže da li je to tačno ili nije tačno. Kod Vesne u kući vlada demokratija. Đole vaspitava sina, a ona ćerku. Tako su se njih dvoje podelili. Sandra, ti misliš da je to tako? Zašto? Tako joj liči. Prosto... Tako mi liči. Ne znam, ne poznajem ljude u kući. Ali mi tako liči. Ljubka, a tebi to tako ne liči. Što, šta fali tome? Pa mislim da nisu podelili te neke uloge. Mislim da to sve funkcioniše nekim svojim prirodnim tokom. Pa ne bukvalno. Kao dele neke uloge. Ali mi je prirodno. Ali mi je prirodno. Sad ja odgovorim. Da, da, da. Generalno, od skoro je možda Đole preuzeo Adija, sina. Tako je. Zato što su muškarci, ono, njih dvojica ima neke svoje teme, ali do skoro sam vidjela. To sam i mislila. Prirodno mi je nekako. Ali opet i ona je upravo zato što nekako to idemo bukvalno, znaš, nismo sad mi ustali i kažemo e, dana ću samo to da radim, a ti ćeš samo to da radim. Što je u fazonu u hodu rešavamo. Pa dobro, da. Tako da znači da su obe upravo. Obe su upravo. Drugo, odbila je da reklamira jedan proizvod na Instagramu jer je to... Odbila je da reklamira jedan proizvod na Instagramu jer je po njenom mišljenju bilo u pitanju šarena laža. Pa ja verujem da je to istina, da, jer to nude svašta po tom Instagramu i TikToku. Isto se slažem, zato što smo i mi u tim situacijama. Da, jest istina, ali ja sam više puta sve i svašta i to jake firme odbijela, zato što su bili baš onako, neću da pravim antireklamu, ali... Vesna je odrasla u domu. Informacija ili dezinformacija? Ljubka kaže da je to dezinformacija.
Ne znam. Dezinformacija. Složila bi se. Da to nije istina. Da. Ja znam neku priču, ali ja konkretno znam, dom mislim nisam da nije bio. Nisam odrasla, ali sam bila kratko, jedan kratak period u Zvečanskoj, onda su došli kumovi, to jest prijatelji koji su radili sa mamom u firmi ovoj, ništa strašno. Ma, mislim, ne, generalno, cela priča ta tvoja, baš sam pratila i kroz medije, to je takva težina. Ta, ma smo pospremili šminku, nećemo, znači, gledaj. Jeste istina kratak jedan period, ali sam imala sreće da su prijatelji mamini, oni su radili zajedno sa njom, pa su me oni usvojili i usvojili, oni su me i krstili. I onda sam ja bila na relaciji malo mama, malo kumovi i onda sam bila... Na pravom putu sve je okej. A sad ovo kad pričaš ovako optimistično i bravo... Dobro. Jel se tako to doživljavali kad se dešavalo? Pa nisam, naravno. Jel teško bila? Pa ne da je bilo teško, nego baš bilo grozno. Pritom, život sa mamom kasnije isto je bio jako težak, jer i ona je bila u vreme kada sam ja odrastala i kada se sve to meni dešavalo. Ove nove generacije to ne znaju. To je nekada bila stara juga gde su... razvodi i samohrane majke kao tema i ta deca generalno bili nekako zapostavljeni. Ja sam imala i negde i sreću i neku super volju i borbu za životom i željna sam svega i svačega. Tako da nije bilo lako, bilo je poprilično grozno i teško, ali su to lekcije. To su lekcije. Je li ti ostalo nešto? Pitan te ovo sad negde iz ličnog ugla, to kad je bila ta sva nemaština, nešto kada vidiš da si ga baš željna. Ja, na primjer, i dalje, uvek kad vidim kinder jaje. Kad sam bio mali, meni je to kinder jaje bilo sinonim nečega da je... Nekog bogatstva i neke sigurnosti. A meni je sinonim, ja sam kad sam, vidi, malo me drugačije priča njih dve. Znači, kada sam, ja sam prvi, pogotovo Sandrine, ja sam posle drugog albuma sa Đoletom već mogla da kupim sebi stan. Ali samo zato što, ne zato, mislim, svako ima neku svoj put, život i sve, ali ja se sećam prvi ili drugi nastup sa Đoletom, znači tek počinjemo, ne znamo šta će biti, on je stvarno uložio celu svoju ušteđevinu, a to je malo u svetu, u taj projekat, niko ne veruje u nas, svi očekuju da to bude posle razvoda sa Slađom, da to bude bez veze i ništa, mi sedimo u restoranu i jedemo pizza po pola i to je to. To je bukvalno to. I mi idemo prvi nastup, drugi nastup i on meni kaže, znaš, to krene dobro. I krene stvarno onako da ljudi reaguju super na mene. Da li su oni hteli samo da me vide? Ne znam šta, ali pazi, ajde, okupila sam ljude u diskoteci. Ali ja sam ih i zadržala i prvi, drugi blok. Znači da vredi, nisu otišli. Znači tu se sad on tu proceni i on je njegov nos za posao, za biznis proceni, da tu nešto se stvarno dešava, da će biti dobro i on kaže, sad ja tebi ipak daj mi dosta love, a do tad nisi imala tu lovu ogromnu. Da li ti želiš, moramo napravimo neki dogovor, neki ugovor, nešto. Znači, da li ti želiš da mi to tako nekako stihijski napravimo jedan, dva albuma, da mega hitove raspalimo, uzmemo lovu i odemo, nestanemo, ili želiš na duge staze? I ovako sedim, mlada, 22, 23 godine, nema pojma. A to je to, nemaš pojma šta želiš. Ne znam šta želim, ne znam šta me on pita. Ali mi je opet i jasno. I ne znaš, ali ti je jasno. Ja kažem, ja hoću da imam hitove za sva vremena i hoću da dugo trajem ovde. Da dugo budem ovde, meni se ovde sviđa. Znaš, kao baš mi se sviđa ovde, baš mi je lijepo. I onda smo tako nastavili da radimo i ja sam uspela da uštedim posle drugog albuma da kupim stan. Bravo. Simbol neke sigurnosti mi je bio zamrzivač i frižider. Tebi kinder jaje, a meni taj zamrzivač. Znači, ja sam bila u fazonu prva noć u tom novom stanu, ja ga zovem, ja sam u četvrtom spratu. Ne može me niko da imam one touch lock, ona vrata, ne može niko tu. A ja njega zovem i ne spavam celu noć, kaže šta ti je, rekao, ja sam se plašla da meni neko ne uđe, da meni neko ne ukrade moj frižider. Da, to je to. A to je simbol moje sigurnosti, tada nisam to imala i to me prati kroz ceo život. Meni kuhinja uvek u svim stanovima, šta god da stekne, meni je prva centralna ta kuhinja. Tu je ono kao, hrana i kuhinja. Jeste. Sandra, sada su informacije, dezinformacije o tebi, vas dve mašite palicama. Ajde. Sandra je sagradila kompleks zgrada u Šapcu pod nazivom Afrika Resort. I pola, i da pola, ne, čekaj. Pa hajde da obrazložimo. Kakav crni Afrika resort, bre, kakav resort. Ja sam sigurna da ona investira, da je ona jako pametna, da je mudra. Dobro. To svi znamo. Ne, znači, nešto znam, nešto ne znam. Nije valjda Afrika resort. Čekaj, sad. Ali mislim da nije. Sada se rada. Ali bi bilo gena, nije Afrika resort. Ali čekaj da je. Nemoj života ti.
Čak i da jeste, bilo bi genijalno. Da. Da. Mislim da se tiče može. Moraću Mikiši da dam ovaj predlog. Znači nije. Nije. Ja znam za jahtu da je Bila. Bila je, mislim, zvala se Afrika. Što se ne zove? Mo, sad imamo veću. Po drugim najde. Čekaj, što se desilo sa onom Afrika jahtom? To je prodata, kupljena je druga. Na toj drugoj nismo teli da stavljamo Afrika, zato što na onoj, mislim, gde god se pojavimo, kad dođemo do bova, da ili nešto, bacimo sidro, sad tu svi plivaju, znaš kako ono, mislim, u Crnoj Gori, da ja odem kao da se odmorim, oni svi, Afrika, Afrika, zvižde, laju, mjauču, ja ne znam što sve ne rade, ne mogu, znaš, i onda svi znaju da smo došli, tu se vidi se da si došao. Ovako lepo ne piše ništa. Tako da ovo moje je polo informacija, polo dezinformacija. E da, ne, znači, zove se Perla. Perla 1, Perla 2, sad je druga zgrada, zida se. Ali imamo popust. Prva je prodata, naravno. Kažu, na jednom nastupu u Švajcarskoj gost iz publike ju je zaprosio. Pa ja bi je prosila svaki dan. To se nije samo u Švajcarskoj desilo, ja sam sigurna, ubeđena sam u to. Vi verite, ne? Sandra? Jest. Da. I kad se desi taj moment? Ali nije bilo sa pravim prstenom, ali se potrudio, ono, znaš ono od kisele vode, ono, odrnuo onaj čepić, pa je skinuo onaj kružić do okvida i to mi je stavio na ruku, mislim, bilo je... Ali bilo neke ono prave, verite da se neko... Bile su dve. Jo, valjena si bila zaista. Da slušam, ne, to nisam. Da, da. Ali ne bi da pričam o tome, bila sam, pa šta? Reći nam, oba puta nam ispriče, mene zanima. Bila sam verena dva puta. Ja nikada u životu nisam bila verena. Pa ne, mislim, bila sam. Nikada, ja jedva čekam. Jedva čekam, samo da neko klekne. Pa makar i odbila. Da, jednom sam bila verena. A mi ništa, to se nije završilo. Ti si pristala si. Pa ne mogu pričati što je situacija nije bila uopšte tako sad kao, znaš da ste, ne znam, sad da je sve full, da je ovde, nego je, on je mislio da će time da... Da te pridobi. Da uradi nešto. Pa jesi pristala, makar da uzmeš prsten ili nisi? Pa pristala sam, uzela sam, ali uzela bi ja prsten, nije te oduzme, nema veze. I dan danas mi taj prsten stoji. A posle toga... Nisam bila verena, ali se... Reci nam! Pravila se svadba, mislim. Organizacija je bila oko toga i to je prekinuto i to je to. Mislim, to ću otkriti, to je bilo sa Vladimirom Volkovima. Se nešto izjavilo. Svadba je bila? Pa nije bila, ali je trebala. Trebala. To je spisak ženo bio. Mi ste ušli u organizaciju toga. Pa mi smo ušli u organizaciju toga, tako. Eto, znači nije bila verbi da je došao, dao mi prsten i to sve, ali je tako da računam to kod vapta. Treća informacija ili dezinformacija kaže, inspekciju ruši vikendicu u Beogradu jer nema potrebnu dokumentaciju. Za Sandru govorim? Za Sandru, da, ja mislim da nije. Inspekcija ruši vikendicu u Beogradu. Ma ne. Na obali neke reke. Pa ajde, ne znam ni da ima vikendicu. Pa što onda kažeš da je istina? A što si rekao da jeste? A nije videla. Jesam videla, pa nek bude ovako, ajde. Ne, ja mislim da nije istina, zato što nekako njima ja ih... Znam da im se kači poreska nešto za vrat. Čekaj, da nije? Me čudilo da ti se okači za vikendicu. Zato sam rekla da je istina. Ali nema vikendicu. Nema vikendicu, da. Inače, da imaš okačili bi ti se na vrat. Meni oni deluju kao odgovorni, što se toga tiče svega toga, da, tako da mislim da nije. Da je to totalna dezinformacija. Mikiša nije teo da zida zgradu, bukvalno falio nam je jedan papir bez kog smo i mogli, da se razumemo, mogli smo. Ali bolje ne. Ali krenule su i reklame i svašta nešto, znalo se da mi to zidamo i ovo i ono i mnogo tu nekih stvari. Nismo hteli i nismo dozvolili da neka sitnica koja i nije bitno zidaju svi, veruj mi. Svakako. Tako je. Nema potrebe da pišu. Kad krenu da pišu, to posle gotovo. Razumeš, tu kraja nema. Tako da i kad krenu da se pričaju neke stvari, opet ponavljam, bez tog papira smo mogli, jer umeđu vremenu bi se taj papir i završio. Ne. On do zadnjeg mogućeg papira koji se čekali po 6 meseci i više godinu dana, preko svih mogućih veza i svega, moraš da čekaš, prosto je tako. Da, molim lepo. I mi nismo hteli. Tako da,
Mislim, to je Mikiša. To je Mikiša. Mikiša je jako odgovoran. Odgovoran. To je mnogo važno. Odgovoran čovjek, tako da... A da vidimo sad, Ljubka, kako ti stojiš sa informacijom i dezinformacijom. Možda nije. Ovo je jako lepa stvar. Ljubka u rodnom Kostolcu ima plantažu organskog paradajza i farmu merinovaca. Ja mislim da to nije istina. Što? Nešto mi ne deluje. Vidi, Sandra, kako... Ne verujem ni ona u tebe da si... Aha. Vi mislite da to nije tačno? Da, ne. Da, viš, ne. Ne ima, da mama možda... ima mama baštu, ali kakve crne ovce. Merino. Šta je to? Kad sam bila mala, imali smo neke kozice. Prsta ovo, i onako lepo. Pripučujem i ja. Da, pa eto, da znaš sad. Da, ali imamo paradajze, imamo boranije, imamo... Tako da mama ima baštu. Negde su čuli nešto. Ja hoću da zakitim, da izgledaš pravo domaćice, ti kaže da ne znaš šta je merino ovce. Pa, otku znam, ja pa i ne jedem ovčetinu. Nemoj tu temu, molim te. Pa ne jedem ni jagnjetinu, ni ovčetinu. Nemoj se, ajmo neke veselije temu. Nemoj. Ništa. Tri puta je bila pljačkana. Pa ja mislim da jeste. Ne znam sad da li je tri puta, ali... Možda čak i četiri, da. Ali znam da je nešto bilo. Da. Jeste bilo. Jeste. I to znam da je više puta, ali ne znam da... Tako je, napravili su mi pakao od života. Prvo u prethodnom stanu i morala sam da se otarasim tog stana. Tu su dva puta upali i treći put su mi upali sada. To je bilo nedavno, pre dve godine. I unakazio. Molim te, znači, je li katastrofalan osjećaj? Kako posle možeš da budeš? Ne možeš da zamisliš. Evo, bukvalno mi se juče... Ja se toga jako plašim. Juče mi se desilo da mi je prozor bio na kip. Naravno, stanje je obezbeđen sada sa svim mogućim stvarima. I osetila sam nalet hladnog vazduha. Prvo je srce krenulo da mi lupa. Mislila sam da su mi prozori širom otvoreni, da se taj sistem bezbednosti nije oglasio, upalio i to. I da mi je neko već bio u stanu. To se baš juče desilo. Dakle, ja još uvek negde osjećam te traume i mislim da će to ostati dok se ne udam. Prvo se verim. Ima neko da me čuva, da. Da. I treća, dobila je kolo od simpatije, čestitamo. Od simpatije? Pa može biti. Pa ja ga zovem simpatije. Pa može i ne mora. Je li to navijate da ima simpatiju, daj Bože verim? Navijamo i simpatiju i kola i sve. Da, i kola i sve, što da ne. Mi je bodrimo. Pre će biti kola nego simpatija, ništa od toga. Pa gde ste videli muškarce da su nešto? Videli smo kola s mašnom. Naravno, jeste. Evo, još uvek vozam tu mašnu u Gerneku. Pa ne, naravno, sama kupila sebi auto i mislim da je to negde za ženu i najveća satisfakcija da sve ono u životu što je neophodno obezbedi isključivo sama. Dobro, i svaka čast tome, aplauz za režije. Mlado, jedro, puno energije. Hoće da se parimo. Otkri nam tajnu tvoje bitke linije. Nisam jela, ali sam imala lepu torbicu. Da vam više ja ne postavim pitanje, ja sam zamolio vaše drage kolege da vam oni smisle neko kreativno zanimljivo pitanje i da vam postavim. Ajde. Tako da, Sandra, prvo imamo za tebe jedno VIP pitanje, ali može? Ajde. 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 Ajde, probamo. Je li ono čivava što ima ženka čivava, ako je ženka čivava, ja imam mužijaka čivava, tako da... Da pošaljemo kana, da konačno čovjek bude ćale. Ponovi. Hoće da se parimo. Čivava. Pa, ja bi se složila sa Bojanom da moj afri liči na čivavu s obzirom da nema dlaku. Pa on bi želeo da je čivava. Upala mu dlaka, Vesna. A ko je to? Pa i... Pomeranac nije čivava, ali liči na čivavu s onom dlakom. Nema mukica, opala mu dlaka. Vraćala sam mu tu dlaku. Tako da, ako hoćeš da bude neki mešanac... A šta je rekao, ženku ima? On ima mužjaka. Pa bi da se pari. Ali nema, ja sam afrio fikarela. Pitanje za Vesnu će biti više prijatno od ovog fikarenja koji imamo u emisiji puta dva. Vesa, kako uspevaš da izgledaš tako savršeno? Daj nam neki savjet. E, kad žena pita ženu. Ona meni kaže, a ne šta kura izgleda? Znam, bio mi misli, da. Avion. Mlado, jedro, puno energije.
Pa po toj logici nju je lakše da izgleda tako. Je lakše, kad si mlađi. A tebi kako to polazi za... Pa sad mi onako. Što bi rekli neke kolege, otkri nam tajnu tvoje vitke linije. Ho, ho, ho. Nemam pojma, priručnik. Priručnik kako izgledati, no, ba, prvo morate u glavi da budete... Ove disciplina. Jer sve ide iz glave? Sve ide, ma sve. Bukvalno ja kad ustanem, ja kažem meni će danas bude divan dan i meni stvarno bude divan dan. I dođeš u divan show? Bravo! Ljupka, da čujem vam pitanje za tebe. Jako je zanimljivo. Ajde. Dosta sam pričala. Zanima me gde je završila ona tabla cijalisa što je našla u džipu onda kad polupa na svom dečku auto. Da. Gde je završila tabla Cijalisa što je našla? Šaran Koaca Luka sada bio. Je naš bezobrazan, recite, devojke. Nije, nego ovo sad je malo vrtno. Pa dobro, ovo je pitanje ovo gde je bilo i gde je završila. Ako njemu treba, ja ću se potruditi da na neki određen način dođem do neke nove table Cijalisa i da mu je ustupim ukoliko mu je to zaista potrebno. A gde je završila ona? Hoćeš da odgovorim stvarno? Da, pa da. Da, da kažem. Pa bacila sam ovako čovjeku, rekao sam, evo ti, bi druže, kad ti Bog dao, rekao sam. Ubiću se. Evo, jedno srce za Šarana i za njegovo fenomenalno pitanje. Ali originalan je realno. Jeste, dobar je. Ali vesni moment kad ovako nešto neprijatno okreće oko glavu, pa mu nešto diže profil ovako. Pa šta ćeš, namešta se već. E, uvek u emisiji Divan Show imamo jedan segment emisije gde obrađujemo neku temu koja je aktualna, a ono što uvek... Ja rekao nas da obradite. Gde obrađujemo gošće? Ovakve su došle, ovakve su. Ja sam mislila da izašla. Photoshopirane. Obrađujemo sve u emisiji. Obradina. A ono što je uvek aktualno, pogotovo kada kolegi sa Kurira ili sa Espresa napišu, nećete verovati kako ili gde su javne ličnosti zaradile prvi neki novac i onda to se klikće do ludila. I onda neka glupost ispod piše. Zato što svi očekuju da vide ne znam šta. Vesna, ali sećaš gde si ti zaradila prvi honorar novac? Je li to bilo u grupi ili? Ja sam igrala kod Đoleta i Slađe u plesnoj školi i prve novce sam zaradila tako što sam držala 15 minuta za grevanje u njihovoj plesnoj školi. To se plaćalo? Da. Lepo. Najzbogljivije. Pa interesantna stvar, nisam znala se naplaćuje za grevanje. Oni su poznata dance grupa u tom momentu i sada, znači, ono ko ima nas par tu devojaka koje smo kao ušli iz tog... Ja sam prvo došla i upisala su plesnu školu i stala u četvrtom redu. Pa su onda oni otišli posle mesec dana negde sa Draganom Mirković, ne znam gde, imali su neki nastup i poslali su Bakija, da nam Baki pokazuje i drži taj čas, da ne propadne kao taj čas. A on kad je vidio mene kako ja džuskam, on mene kaže ti mala napred u prvi red. A, bravo. Znači prvo me Baki prevadio u prvi red i posle, šta sam sad tela da kažem? Prvi honorar, 15 minuta. E da, i onda smo nekako krenuli, ne znam, prva ekipa, nastup je ovo ono, ali nisam ja, ja sam bila mala, te nisam mogla da dobijem pare za nastup, nisam mogla ni da idem na nastupe, nego samo na te neke koncerte, turneje sa Draganom Mirković, sve što je do pola 12 kući. Ja. A onda posle toga, znači, zagrijevanje i to je bilo 10 evra, to je to bilo. Pa dobro, malo je. Maraka, maraka. Sandrinjo, prvi honorar, sećaš? Sećam se. Imam ga i dan danas. Šta imaš, prvi honorar? Kako što? Mikiša čuva i dan danas. Kao taliju. Kao taliju. Od, da, od dinara do dinara. To je bilo u Švajcarskoj. Bila sam sa Ćirom, fenomenom. Aha. Dobro. I to je bio naš prvi... A gdje ste nastupili u klubu? Jao... Cug. Cirih je bio, čini mi se. Ne znam sad tačno gdje. Sve je prošlo kako treba. Odlično. Uzeli smo novac. Otišli kući, sve bilo super. I on i dan danas ima taj novac. I dan danas... pare koje uzimamo sada, on stavi onako sa tim parama tamo. To bukvalno nije potrošen ni jedan dinar. Ja mislim da su se Švajcarci i promenili. Da se je promenilo ove novčanice. Da i nisu više te novčanice. Da, tako je. Kao talija zapravo. Da, kao talija i on to bukvalno onako meša sa tim kao fazon, množi se. Ali jeste. Meni uvek kad uzmem negdje malo više para, meni Đolu obavezno pogleda. To i ja radim, da, tako. Kao kad zaradim malo više, kao. Da. Ali nešto se baš nije mnogo namnožilo. Tako da, ne govore kako hoće. Ljupka? Prvi zarađeni honorar. To je bilo u Požarevcu, neko čini mi se da li rođendan ili krštenje. Radila sam sa jednim kostolačkim bendom. I nemam baš neko lepo iskustvo.
s obzirom da me tada sabotirala koleginica, ja tada nisam imala ni svoj mikrofon, nisam ni imala sada ja ni neki repertoar, pevala sam ja možda nekih 50-ak pesama, jer pre toga sam imala iskustvo u folkloru. Sećam se da nije čak ni htjela da mi ustupi njen mikrofon, da koristim njen mikrofon, nego mi je kolega pevač dava, ona me ovako gleda, ovako kaže, kako si to obukla, meke ćeš, ne mogu da te slušam, ko koza neka. To ružno. Tako da baš onako jedno loše iskustvo za mene. A generalno što se tog benda tiče, to su ljudi koje ja poznam još od malena i moj tata je dosta sarađivao sa tim bendom i što je najgore, moj tata je sarađivao i sa tom koleginicom koja me je tako izvređala i nije žala da mi negde pomogne. I ljubavno bilo. Pa ne znam, pa ko zna šta je to u pitanju. A gde ta koleginica radi, se bavi pevanjem? Pa ne mogu da se setim. Ona je također tu negde iz naše kraja. Ali generalno, bend sa kojim sam radila su moji Kostolčani. A ovom temom bavila se i moja koleginica Milica Stanimirović sa portala Espresso.rs. Ona je urednica showbiz sekcije i ja nju pozivam da se pojavi istog momenta ovde. Ja ne mogu da ustanem, majke mi. Ajde. Opa, bravo, zdravo. Ćao. Zdravo za to. Izvinim, htio sam da ustanem, ali rekao, znaš gde, šta, kako treba. Znaš gde treba da sedneš, šta treba da radiš. Sve sam slušala, stajala sam tu i sve sam slušala. Rešetat će nas. Neću. Ma moj mio. Vidite, spremila da gađa. Samo obrađujem. Kada si malo ljuta ili nisam? Evo, ona nas obrađuje. Ona nas obrađuje. Kao psihologa, prilegnite se. Da se namestimo onda. Tema je bila i videli smo i po odgovorima mojih gošći, svi mi se sećamo, evo na primjer moj prvi honorar, ako to bio honorar, osnovna škola, mama se ceo život bavi ugostiteljstvom, ona konobariše, ja pošto sam bio mali, neki treći, četvrti razred, ja sam ispod šatora, kad su one, pogotovo kod nas vlaha, tri dana traju veselja, i ja u tom jednom delu šatora, ja sam seckao hleb, kupus i sve to i tako. A da, pa pomago, pa naj. E, ali na tim svadbama se zaradi mnogo novca, ja se sećam i ono kićenje venaca, znaš, pa. A, pa to, kad dođe do toga, izvini, treba da kreneš od kupusa. Prvo nešto od kupusa da krenemo, pa ćemo polako da kitimo. Da. Ja sam baš radila anketu na Espresso portalu o tome kako su ljudi, jel te, koje su poslove radili, dobro, nadogradnja, koje su poslove ljudi radili dok nisu izabrali, jel te, svoju profesiju, a kako sam došla do toga? Došla sam do toga jer sam ja prva, dok sam studirala, radila nešto, a to je šminkanje. Ja sam šminkala sigurno jedno 5-6 godina, nisam toliko studirala, ali sam šminkala i zarađivala sam i super sam zarađivala. Stvarno sam mogla sebi da priuštim neke zanimljive stvari koje, to možda roditelji nisu u tom trenutku jer im je bio prioritet moja škola i tako dalje. I sećam se da sam od prve te neke kao veće zarade kupila jednu brandiranu torbicu, jer sam ja to tako silno želela. Nisam jela, ali sam imala lepu torbicu. Pa me zanimalo, jel ti, kako će to, ovaj, zove naši čitaoci, šta će oni da odgovore na to, pa jel možemo da vidimo? Ne može, u mene zanima kakav ti primjer daješ deci, brandirana torbica, ne ide. E, pa ja sam imala guilty pleasure, ja sam to toliko silno sam žela, ali sam zaradila za to. Nisam tražila od mame i tate, tako da verujem da iako ima, želiš torbicu, silno želiš torbicu, super, radi nešto. Čuo si danas? Naravno, pa to mi je omiljena torbica. I ne nosim je. Ne sviđa mi se više, ali to sad nije ni bitno. Da, ajde da vidimo prvo pitanje na portalu Espresso.rs. Mi smo postavili pitanje na našim posetnicima, da imamo šta si ih pitala. Da li pamtite šta ste potrošili prvi zarađeni novac? 87,5 kaže da, 12, ja sam u ovih 12, nešto, ja se ne sviđaš. Ne. Četvrti raz od kod zadnja sam potrošio žvaki, kinder jaje, nešto. Kinder jaje, 100% znam da voliš kinder jaje. Pa da, verovatno je to bilo, mukica. Na šta ste vi? Da se sećate? Ja se apsolutno sećam, s obzirom da sam tada pozajmila od rodbine, jel, garderobu za nastup. Ja sam odmah otišla i za taj novac kupila sebi garderobu kako bih imala u čemu da nastupam, recimo, naredne nedelje. Ti čuvaš? Ja čuvam, ja i dan danas čuvam svoj prvi zarađeni novac, tako da nije potrošen. Da, ja sam od prvog novca kupila 5 parfema, šminku, haljinu i to je bilo to. Ako slažete, ja bih volio Mića da pogledamo jedan prilog. Mi smo pitali neke druge javne ličnosti, pevače prvenstveno, baš u vezi njihovog prvog honorara, da li sećaju gde su, kako su ga zaradili i tome slično, pa ajde da pogledamo. Kako ste zaradili vaš prvi novac i na što ste ga potrošili? Da li se sećate?
A sećam se, da, moj prvi, no, pa mislim da sam, ne mislim, nego definitivno zaradio sam ga od svirke, a potrošio sam na opremu na koju sam iznajmio tu noć, tako da nisam zaradio ništa. Prvi novac, ja mislim, pa ne, mislim da sam zaradio na ekskurziji, nestalo mi je para, pošto ja nikad nisam umeo sa njima baš najbolje, i onda sam napravio kao neki mini koncert u sobi hotelskoj i zvao sam tu, to je bila osnovna škola, znači zvao sam sad tu neke ljude i oni su kao ostavljali neki keš i zapravo sam se vratio bogatiji nego što sam otišao, tako da to mi je bila prva biznis ideja, jel? Krenuo sam sa 16 godina da radim i da zarađujem onako samostalno novac, tako da sam se trudio da nekako sam već u perspektivi video šta želim da radim i čime želim da se jeli bavim, tako da skupljao sam za novu pesmu i za novi spot, tako da nije bilo nešto materijalno i vidljivo jeli što bi moglo da se sad kao naglasi, ali kažem, to su uglavnom bile prve pesme, to je nešto što, i eto, ispostavilo se da je bilo dobro ulagati. Za neka. E, tako. Sandra je zaboravila kako je zapravo zaradila prvi honor po svoje reklame, prijatelje. Da pita, da proveri, da. Ona sada proverava količinu novca i da li možda se zamene ti švajcarci. Divno, divan li ovo show kad se zovemo tako? Zapravo je kao dnevna soba. Jel vas je iznenadio nečiji odgovor možda? Ne, za Dženana smo prokomentarisali da on i dan danas... Tu sam bila, posle toga sam telefonirala. Dženan i dan danas troši uvek svoj honor za... Muzička oprema. Da, to svi znaju. Za instrumente, za ozvučenje. On je jedini koji ima uvek duplo sve. Jer smo pitali još nešto publiku? Jesmo. Publiku, ja sam već izvijem koncert. I publiku, i čitaoce, i ljude, sve. Je, idemo! Sad malo vi. Radimo. Ne, još jedno pitanje ćemo da pogledamo. Imamo anketu, još jedno, a šta radimo? Ja imam koncert već, izvinjavam se, već se zanem malo. Neka gori ušće. Aj sad ti. Aj sad malo ja. Da li vas je rano zarađeni novac naučio da poštujete njegovu vrednost? Da, 94%, ne 5%. Skoro 6. Skoro 6. Tu sam u ovih 95 pa da puca. Znači, poštuju svi vrednost novca. Zato što sam ja sada radio, krvavo zaradio. Je li ima to veze ili sad? Ja baš ne gledam na novac kao nešto što moram da poštujem. Potrošit ću ga, opet ću ga zaraditi, znam da ću raditi. Pa ja poštujem, ali... Tebe su lepo na Instagramu šerovali sa tvojom rukom otvorenom i zatvorenom. Ti si to tako lepo objasnila da je to zaista odgovor. Da, oni su svi bili na nešto drugo, ja sam mislila na novac. Znam, zato i kažem. Video sam snimak, nisam čuo početak i bio je zbunjujući. Pa ne, rekla sam da moraš uvek, da mora ruku uvek da ti bude olabavljena kad se tiče novca. Toma, ne da držiš ovako, jer onda sačekat ćete tamo negdje nešto pa ćeš platiti sve to sa ti. Ako nije na Drini, onda je na Ćupri. Tako je. Tako da ja imam tu neku, ne, sad logiku, ali eto, ja to tako, ali sam neko ko možda i paca novac na neke stvari koje... Pa svi imamo te momente, to možda dođe periodično. Ja to recimo drugačije rešavam, pošto je isti slučaj kao i kod Sandre, puno se radi, gotovo da nemam vremena za odmor. Ja volim da odem u kafanu i da sve svoje pare, da se vratim kući apsolutno bez dinara i isključivo novac ostavljam u kafani. Da i to sam radila, bakšiš davala. Moj ceo honorar dam pevač. Šta ti je? Dva, tri. Kako samo coverte, samo let. Znači i... Zato Ljupka sada malo ređe sada izlazi. Tako da? Malo ređe izlazim sada. Vesna, ali ti pre kafana bakšiš ili i dalje pet parfema da čega god. Ne, ja imam neki drugačiji princip, a imam baš strogo... Ili možda je drugačija situacija, pošto si roditelj sad. A i njoj kad ima i deco, malo je i drugačija. Da, i kad imaš deco, a i Đoks je više neko ko tu je glas razuma uvek, znaš, i onda te on posavetuje. Upravo, mislim, tako je meni Mikiš. E, to je muška ruka, Sandra, vidiš. Tako je meni Mikiš dan danas. Alo! Znači, to je... A jel slušaš Mikiš sad? Pa, znaš kako slušam, u smislu kako kada, da. Slušam zato što mi 7 godina nismo zajedno, ali je on neko ko, to sam shvatila davnih dana, u koga imam poverenje i ko mi misli dobro, generalno nama. Ja i dan danas njega gledam kao jednostavno tu neku, da kažem, ne znam, zajednicu. Prosto tu smo, to je nešto naše što smo mi stvorili, napravili i to je to. Jednostavno ne damo da nam niko sruši. I dan danas smo tu za to i mi se borimo za
to, to jest za mene. Za prosperitet. Kad pogledaš za mene, dobro, jer sam razlika sam ja. Da. Tako da. On je veoma pametan i dobar i on tebe čuva. Lepo, ali lepo. On je, da, on je, eto, skoro je bila baš, moram da ispričam, u Americi sam bila i bila turneja, kažem, idem sa mlađom na hamburger, preko imaju top hamburger i ovamo, idem ja na hamburger, kaže, dobro. Neću ja da kažem da idem, mislim, između ostalog sam i otišla na hamburger, nisam lagala, ali sam između ostalog satila malo do Louis Vuittona, malo ovamo, malo tamo, da, tako. I sad nisam znala da se umeđu vremenu kartice koje imam povezane su sa mailom. I to do tad nije bilo tako. Odjedan put su počelo je da stižeš šta kupiš, stiže bre na mail bre preko kartice. Ja ušla u Louis Vuitton, kupila neke čizme. Ja rekao, čuti sad, neću da od ovih para da uzimam, da ne znam, Mikiša. Ja ću sa moje kartice, to niko ne zna, tako? To je moj novac i niko ne zna. Ne zna niko. Zove on mene, ja kupila čizme, nisu bile problem čizme, nego su bili, bilo je problem, onaj za čaše, bre, oni... Podmetači. Podmetači za čaše sam ja kupila Louis Vuitton, neću da kažem koliko koštaju, jer stvarno mislim da su podmetači. Da, da. Gotova se, ovaj emisija naslov je odmah taj. Dobro. Nema veze. Da postoje podmetači. Nema veze. Podmetači za čaše. Louis Vuitton, eno, kući stoje, nikad ih nisam nisko. Ja sam to videla, meni se to mnogo svidelo. Dobro. I on koji zove mene na telefon i kaže, kaže mi, ja mislim da ti trebaš pothitno da ideš na lečenje. U pravu, ja, apsolutno. I ja sad, zašto? Reku, šta sam sad uradila? Pa, samo jedem hamburger. Šta sam trebno. Sad uradila? Ti si otišla na hamburger, pogledaj koliko si potrošila para. Tebi nema podmetače za čaše. I ja koja ne znam šta da kažem, sramota me je bilo iskreno u tom trenutku, razumeš toga. Ja sam samo spustila slušalicu i više me nije bilo. Tako da, da rezimiramo. Eto, da rezimiramo. To dobro je raditi, dobro je trošiti i treba ispuniti neke svoje želje. Pet parfema, podmetače, ali ajde. Bila si srećna u tom trenutku i da, šta je to za dobro? Ja sam srećna, srušio yes. Mi Mikiša sve. Ali su ostali podmetači. Ostali. Pa neiskorišćeni. Mico, mi moramo sada da se rastanemo. Teška srca. Teška moramo, srca. Moramo. Hvala ti za današnju dominaciju. Vidimo se opet za nedelju. Hvala ti za dane. Hvala ti za noći. Hvala ti za sve. I vidimo se sljedeće nedelje ponovo. Tako obrađujemo neke zanimljive teme. Čitamo neke anketice, svašta nešto. Sama si ušla, sama izađi. Danas nisam džentlmena. Može? Ja ću ti pomognu. Džentlmena Ivana. Nije znao. Ona ali su za mene. Ajde, ajde, dođi. Vidiš, ona je ovdje. Vidiš, ajde, dođi da te eliminišem. Uči, gledaj i uči. Hvala ti, nemoj. Dva mjeseca i dočekujem i a sad ona, joj, čekaj, gdje se lepo slikam da se izvinim naciji, kada je numerologija u pitanju, jel verujete, jel volite da se konsultujete? Daj astrologiju. Hoćeš. Ja sam zaljubljenik. Verujemo brojeve, da. Ljubka se prva... obradovala, ajde njoj da ispunim. Ja gorim, dakle, za astrologiju. Ona čeka, živa nije da čuje. Slušaj prognoze ti ova 2,5 minuta. Wow, slušam, pratim. Za mene, zaista. Pa ljupka si ti. Neki poziv za moju ljupku. Ja generalno, lično, volim žene kao što je ljupka. Ona je tako temperamentna, ne ostavlja ništa za sutra. Ako možemo, rešavamo sve danas i to je to. Ljupka ima konstelaciju 6-5-2. Nežna žena koja je vrlo rečita, jako emotivna i žena za koju mogu da kažem kad voli, kad ne voli, tu je kraj i tu ne postoji apsolutno ništa više. Ona me uči malu karmu sa mamine strane, pa često u svom životu može imati partnere koji su ili zauzeti ili muškarci koji ne znaju šta žele, pa su čas tu, čas nisu tu i tome slično. Moram da napomenem da je jako temperamentna, ona je žena koja je mnogo daje, ima tu jednu peticu tajnu, to su osobe koje ne završavaju se na reči, nego svojim delima pokazuju zapravo ko su i šta su. Jako emotivne, mislim da te njene emocije mi nikad nismo javno videli, osim ono pre 2 godine što je bilo, ali moram da kažem da me tu oduševila. Ova godina je godina velikih promjena i ja verujem da je ona negdje čak od prošle godine od nekog
da kažemo, augusta, septembra, oktobra 2022. godine osetila neke promene, osetila da neke stvari možda treba da menja, da ona treba da se menja. Tu mogu biti promene pre svega i prema muzičkom pravcu ili nešto novo da uradi potpuno drugačije, ali i kada su partnerski odnosi u pitanju. Ukoliko je sama, neke osobe iz prošlosti bi mogle da pokucaju na njena vrata, a ukoliko si, draga moja, slobodna, nemoj još da se zaljubljuješ, čekaj neki september, oktobar, novembar 2023. kada će zakucati onaj pravi na vrata. Ukoliko planiraš neki novi projekat, neku novu pesmu, odličan je period druga polovina 2023. Ove godine povedi malo računa sa zdravljem, s obzirom da Saturnova godina, godine četvorke, obično da probleme sa zglobno-koštanim sistemom, bilo bi dobro da treniraš. Ja lično znam da ti vežbaš i da si neko koji ide kako vodi računa o sebi. Tako da, eto, ova godina, koliko god misli da je ona loša, negativna, teška, pa, draga ljubka, naučit ćeš neke stvari za koje možda nisi znala do sada. Jo, imali smo ljubav razne moja reakcije ovde, nešto da posebno, ona je bila varijanta kad je rekla zaljubljivanje, kao da si zaljubila pre vremena. Da, kao da si se zaljubila pre vremena. A trebaš tek u oktobru. Čekaj, ona rekla je da sačekam do septembra. Oktobar, novembar, septembar. Evo, ja ću da se ohladim. Ona se već zaljubila i rekla ovom momku, kao ovaj sad to gleda, kao... Dečko, paljba do septembra. Ja ovaj, ne, ohladim ja svoje emocije. Taj neki zamrzivač, ja ću to do septembra da to stagnira, apsolutno, da, to zaljubljivanje. I onda ponovo. E, onda ću da aktiviram da to bude tako, da. I kada su veze u pitanju, ti moraš da se konsultuješ sa svim mogućim i nemogućim, da ti kažem. Bolje. Ne, znaš kako, ja sam pravi jedan zaljubljenik u astrologiju. I sada kada bih otvorila telefon, to je brdo tih natalnih karti, da volim privatno da se sama bavim time. Gocu obožavam. Nas gde smo imale priliku i da popijemo kafu zajedno i da mi onako pogleda malo detaljnije to sa te neke numerološke strane. Da. Hvala joj na lepoj prognozi i stavit ću emocije do septembra u zamrzivač. Vesna, ajde sada da vidimo ti kad si u pitanju šta Goca. Ako su pravi datum sa interneta skinuli. Ali Goca zna naše prave datume. Goca zna naše prave datume. Ajde, vidi ko, ajde. Vesna Đugani, žena puna energije. Žena koja kada se pojavi na scenu možemo da očekujemo sve i svašta. Ja je lično jako volim zato što ona je neko koja je devica u horoskopu, ali i žena koja ima konstelaciju numerološku 628. Moram da napomenem otuda ta njena ženstvenost, ta Venera koja je kod nje jako dominantna, žena koja će tokom celog života da radi na sebi, da super izgleda, da bude najbolja verzija sebe. Dvojka koju ima u svom bioritmu govori pre svega o ženi koja je jako emotivna, koja je nežna i koja je kroz svoj život morala se sama, svojim radom, svojim trudom, i nije neko ko je nasledio, ne znam, razno neko imanje, bogatstva i tako dalje. Moram da kažem da ona kroz svoju konstelaciju datum rođenja ima nedostatak muške figure. Ne znam tačno da li je odrasla sa ocem ili nije, ali generalno negde muška figura može biti, da kažemo, otac ili na putu, otac koji nije bio tu ili tome slično. Osmica koju ima svog anđela čuvara i meni je jako drago zbog toga. Hiljom puta kada padneš, ti ćeš da se podigneš kao Feniks i da prosto izdominiraš, što je jako važno, jer je tebe Bog negde nagradio dolaskom na ovom zmajski život, da budeš srećna i da budeš vesela i da naravno stičeš sve sama. Negde leto samo po sebi donosi mogućnost renoviranja stana, sređivanja, doterivanja, menjanje nekih stvari i tako dalje. Pa ukoliko se odlučite da menjate stan, ukoliko želite da krečite, renovirate, menjate namještaj i tako dalje, ili možda čak da kupujete neku novu nekretninu, ovo je odličan period upravo za to. Kada je ljubav u pitanju, ova godina je negde malo onako hladnija za emocije, ali jako dobra za druženje, za prijateljstvo, što znači kada je ljubav u pitanju, mislim da će više biti neki prijateljski dobar odnos. Nije baš toliko sklad partnera ove godine, zato što može doći do nekih svađica,
polemika, neslaganje i tome slično. No, nije to tako ništa strašno, ovo je godina kada se učimo i kada se mučimo da budemo najbolje ono što možemo. Vesna? Šta? Pari vas. Čuli, jel generalno prognoze te kad su u pitanju, jel voliš da znaš? Ili onako malo, ajde bolje da ne znam, sve neka bude šta treba da bude i... Pa, ako pođemo te neke priče da mi zapravo smo sami odgovorni za sve što nam se dešava u životu i da je najvažnije da imamo tu neku sreću, ne znam, neki put verujem, neki put ne verujem, ne znam, nisam baš nešto... Ni, volim, verujem u brojeve, verujem u energiju, ali nešto preterano da se bavim time, da ispitujem te stvari i ne baš. Volim da se desi. Aha. Ali lepo je nekad i zato malo napred. Ma lepo je da se zna. Lepo je da znaš. Pa nikad ne možeš tačno baš to sve da znaš. Ali ovo ti je od prilike čisto. Pa ne. Pa ne. Dobro, ajde. Imamo jednog malog nevernog Tomicu ovde. A da vidimo Sandra, šta nas čeka u budućnosti. Jel može? Ajde, može. Neko ko je rođen u znaku Ovna ne može bude loša osoba, da se razumemo. Sandra ima numerološki kod 584. Žena koja sama zarađuje, žena koja voli svoj novac, žena koja od malih nogu zna šta želi, šta ne želi, zna šta je lepo, šta je manje lepo i što i uopšte nije lepo, neko ko nema dlaku na jeziku. Sandra da nije pevačica, sigurno bi bila neko ko će da piše ili se na neki način pismenim putem izražava, neko ko može biti veliki govornik kada želi. Često možemo da je vidimo da ona čuti, nema komentar na bilo šta, to je u onim trenucima kada prevlada neka muška energija. Sandra je neko koga kad imate za prijatelja, imate stvarno pravog prijatelja, nekog koga apsolutno možete pozvati u 4 ujutru, ona je tu za vas, pa tamo da se nađe recimo u Hrvatskoj, a vi ste u Beogradu, Sandra će naći način, ako ne ona, neko od njenih prijatelja će vama pomoći. Moram da napomenem da je Sandra u jednoj jako lepoj godini imala je vrlo jedan, da kažemo, turbulentan, težak period zadnje 3-4 godine, gde je mogla imati čak i gubitke nekih dragih, bliskih prijatelja, ljudi koji su njoj nešto značili, vrlo je emotivna, iako ona možda tako ne deluje. Sandra je neko ko je jako emotivan, nežan i kada je u nekoj lepoj emotivnoj vezi, ona je neko ko se daje 100%. Ove godine za Sandru jako lepa, ali ja moram da kažem, draga Sandra, imaš divne aspekte za potomstvo, za trudnoću, negde juni, juli, avgust mesec. Pa ukoliko se u nekoj lepoj emotivnoj vezi, eto prilike da se osjećaš kao majka, jer ti ćeš biti najbolja verzija sebe kada uđeš u porodicu, kada osnuješ svoju matičnu porodicu i onda neki ljudi za koje, zapravo koji su negde mislili za tebe, jo, ona je ovakva, onakva i tako dalje, znaš kako ljudi pričaju, ljudi su zovneviđeno, oni mogu da kažu, vidi, bogat je, ona je stvarno i domaćica, i ovakva, i onakva, ali ja sam sigurna da si ti neko ko voli jako porodicu i da negde, moram da kažem, puno si ispaštala kroz svoju matičnu porodicu, nosiš malu karmu sa mamine strane, a to je nekako i, da kažem, uslov da ti negde kroz ovaj ovozemaljski život zapravo budeš neko ko će imati svoju decu i kroz svoju decu učiti mnogo što šta. Ukoliko poniš neku pesmu, gledaj da to bude tokom ovaj. Aha, krenimo od bebe. Da. Ja sam rekla to pre nego što je goca krenula. Tamo ti napraviš bebu i ona se zaljubi. Da, da, i onda ona za mnom. Ja izađem iz zamrzivača. I povučemo, da, i povučemo bred nogu. Te pola strade. Što su ostale? Pa vidiš da pola strade sve trudne breženice, devojke. Što ostali smo još i mi. Nas dve, eto. Eto, meni je rekla, najde, vidjet ćemo. Pa dobro, živi bili, pa vidjeli... Ja radim svaki dan, ne znam kad ću da stignem to dobro. Pa u pauzi. Radiš na tome svaki dan. Ali ne. Ovo je tako bilo. Da. Pa sad ću i to da mi izvuku iz konteksta. Pevam, i juni, juli, avgust, ja ne znam, svaki dan. Možete posle svirke. Pa možda ova dva dana, što budem imala slobodno, joj Bože. Ubiću se. Kolege, nadam se da ste lepo zabeležili. Nema veze što će ja preneste, ovo je bombastično, da ne bude, nisam rekla baš. Ovo je bilo tako iskreno, ali stvarno, ovo je bilo tako iskreno. Kaže, radim ja na tome svaki dan. Pa ne. Na čemu radi Sandra Afrika svaki dan? Da,
Da, nećete verovati fotopis video. Šok sa znanje. Već vidim espresso kako piše. Šok sa znanje. A da vidimo kako ćete se snaći. Imamo rubriku koja se zove Koga više volim ili. Jedan, dva, tri, četiri, jedan, dva, tri, i. Gago, volim te. Dobar dan, hvala na ovu nedeljnoj saradnji. Ovako češko ću te poručit samo. Imamo neke tri temice kada ste vi u pitanju, za svaku po jedna, i onda sistemom eliminacije dolazimo do pobednika. Vesna, volimo da ste u pitanju, za tebe je temice ili pitanje koji dalje je tražen od bendova i pevača koji su harali 90. godina, po tvojom mišljenju, kada radite, kada nastupate, čije pesme se traže, to mi vam nudimo opcije, ishodno tome repertoaru šta vam traže, da biramo ko je kralj, kraljica 90. Đoleta se stavljamo po strani, molim vas, on je broj jedan. Može? Ajde. Ajde, prvo dvoje da vidimo ko su. Kolonija. Baki, Bifri, Glazer. To samo ti Baki i... To samo Raki, Bifri. Da, Baki, Bifri. Ili Luna. Da. Ne, Baki, Bifri, oni sada i često radite rođendane, gde se baš traže repertoar 90-ih. Aha. Ajde da vidimo ko je sad stao na crtu Bakiju. Dobro. A, i dalje Baki. I dalje Baki, jel? Da, i dalje Baki. To je ta muzika, da vidimo koga imamo još. Trebalo bi još dvoje da imamo učesnika ili grupe. 200 na sat. A šta je pitanje? Izvini, koji... Stigli smo do pola i... Da se vratimo na početak. Koji je dalje tražen od bendova ili pevača koji su harali 90. godina da i dalje rade da nastupaju? Baki. Baki mnogo više radi, baš ga traže. Dobro. Bakero, I love you. I da li imamo još jednog? Znam da imamo, nego kao drama, neverica. Dobro. Epa traži Trike Fix i oni dosta rade. Zato što ja ih sve, mislim... Oni nestaju. Ja sam sa njima na vezi i onda, mislim, bukvalno, oni znam da rade, Natalija. Pa znaš, da, baš si ono. I ko nam je onda tu sada ostao da je... Možda zabereš od njih. Ajde, ostav. Pa ne, mogu, to su sve moji, nema šansa. Na terenu, Vesna. Na terenu svi rade, i jedni i drugi, kako? Pa ne, može, ajmo, moramo pobednika, to je... To je, sa ko više, jedino da pošalju nastupe, i ovi, pa da izračunamo ko je više. Ti više pevaš. A ne pevam ja te pesmu. Baš su ti divni prijatelji i drugari. Ponosni su na tebe. Pa šta će? Ali taj, ja pevam Južni vetar i to. Majke mi na nastup. Ne pevam te pesme iz 90. godina. Možemo onda da kažemo što se tiče ostatke ekipe, da časna reč pustit ćemo Ajde Vesno kao njeni su, ali vi da mi birate do kraja u vašim igricama. Jel može? Ja se birate. A i ovde imam rešenje. Ja mislim da svakako Trike Fix više nastupa, jer i Natalija sama po sebi ima slično repertoar kao si mi. Baki, mi te mnogo volimo, ali puza sada možda zbog Natalije kod Sanje. I repertoar i sve generalno. Pa neka bude. Neka bude. Oni svi su naj... Pa da, ali ne možemo da znamo sada tako. Ne pevam ja njihove pesme, to ja ih pevam, ja ih volim, ali ne pevam. Pa ne pevam, žena pevam. Da vidim da li ćeš tako da cvrkućeš kad bi bila tvoja rubrika. Ajde, ma biram ja to, Nik, meni daj frajere da biram, a pusti me muzike. Da biram. Meni daj ti izaberem frajere. Radio mi je lokal patriotizam kod tebe i tako sam blag s ovim da mi je bukvalno sramota što si zadao u kukaj. Ajde da vidimo šta je nama dao, ajde. Ja bi pre muškarce ja biram. Pusti me ko više radi, ne znam ni ja gde radim više. Draga Ljupka, kod tebe su stavili, već kolegi uveliko najavljuju koncerte do kraja godine, bit će i Taš i Arena, a ti toliko radiš da možeš samo da uzmeš jedan slobodan dan. Kod koga ideš na koncert i sa kim bi se ti pojavila na toj bini da pevaš? Jasno, ajde. Znači toliko ovo laganica da me je sramota, ali ajde. Nego si moje, pa šta ću? Hvala ti na tome. Ma, 100 evra. Ko će kome, ali ko će 100 evra? Prijović Arena, Nikolić Arena. Znači, radiš svadbe, veselja, nastupi, ali možeš jedan dan da kažeš menadžeru jedan dan, slobodno, deš. Želim da odem na koncert, jel tako? I da izađeš na binu, da otpevate nešto zajedno. Aha, znači da to bude nešto zajedničko. Pa jest. Pa ja bih Prijovićku ostavila da bude sama na sceni, jer je toliko jak vokal.
Toliko je, čekaj da ti kažem, toliko je jak vokal da ja ne želim da stanem pored Prijovićke, a pored Ane bi baš imala veliku želju da stanem zbog energije. Znači, Ana nije toliko jak vokal? Zbog energije. Prijovićke niko ne može da stane. Pa više ide. Prijovićke niko ne može da stane na crtu što se tiče vokala. Ali Ana Nikolić mi jednako izvrkmije i ta energija i bolje bi se snašla nas dve na bini. I bilo bi ti lepše na njenom koncertu? Znači, moraš oba, ideš na koncert jedan, ideš i da budeš u publici, da izabiraš. Evo, izabrala sam Ana Nikolić. Dobro, da vidimo dalje koji je. Rokamo dalje, Mila Jaša. Pa izabrala žena. Da, imam čak i... Rekao sam... Aha, Dragan Mirković, decembar, Arena. Ovo je nezamenljivo. Biram Draganu Mirković i svaka koleginica koja bude bila posle nje, ne može da je stane. Ruši, sestro, ti meni i Sneška. Definitivno stajem na stage sa mojom Gagom. Gago, volim te. Nema potrebe dalje da mi puštaš. Hvala ti što si mi... I mene da staviš pored Gage, ja ću Gagu da izaberem. Shvataš? Hajde u miru, slozi i veselju da ispoštujemo igricu do kraja, ako može. Dragana Mirković. Dobar. Aha, Jašar, taš Majdan. On ima dobre mišiće, baš sam ga pohvalila bila sada nedavno. Gde si mu videla mišiće? Gde si mu videla mišiće? Mišiće čovjek trenira, znaš kako ju trenira. Bio bučan kad si kažem, jeste, ali nosi body majčice. Šeta se čovjek sonuno. Nosi body majčice, znaš kako ima mišiće u treniranje. Svaka čast. Svaka čast, Jale, kralju, moja Gaga. Moja Gaga, definitivno na stage. Svaka čast, Jale, Gaga. Dobro, i ko je osoba broj 5, koncert isto, Teja Tajirović. A, biram dalje. Tejicu mnogo volim, ali moja Dragana Mirković, nezamenljiva. Znam ti ja šta će ona da kaže. Nezamenljiva. Znam da ne stavim Dragana Mirković. Nezamenljiva, Gaga je nezamenljiva. Najveća naša balkanska zvezda. To će biti najbolji koncert ove godine. Pa hoće, pa ili idemo, idemo. Idemo. Da. Da. E, a sada... Znaš šta bi ja volao da mene, da mi budemo da plešemo? Ne možete vi na stage, ja idem na stage sa Draganom. Pa ona se sad... Ja sam se samo prozvala. Prvo cveće na njenim koncertima sam dobijala. Radila sam na njenim turnijama po Srbiji onoliko. Radila koreografije, bit ću njegova, onda o da, baš tebe volim. I ovako sve, znači... I sad ti da budeš. Ja na stage, meni je zapalo. Vidiš? A i zemljakinje. Onda ja trebam da budem. Mi ćemo, idemo da gledamo. I ti pratići vokal. Ja ću budem i kod Dragane pratići vokal. Da plaudira. I ti hoćeš i kod Dragane pratići vokal. Treba taj CV, treba to bahato. Sandrinjo, kada si ti u pitanju, godinama unazad, kada kolege pišu, kad su paparaci u pitanju, kažu najbolja guza na estradi, najbolje ovo, hvale tvoj izgled. I onda stigo neki strašni sud i kaže, Sandra, moraš da se odrekneš titule, da je prepustiš nekoj koleginici najbolje guze na estradi. Hoću ja vrlo rado ako ima neko bolje od mene. Mi smo napravili casting, brdo njih se pojavilo, mi smo većali i odebrali smo njih 5. Od gore gdje je li ide mi, ide i moja slika? Pa ne ide. Šta će nam slika kad je tu prilika? Pa ne mogu sad. Od gore biraš bolje. Pa ti biraš naslednicu da uručiš nekom krunicu. Neće, to je nemoguće. Ona je the best. Ma šta nema, ajde objasni, ovo mi sviđa. Sad ću ti objasni. Neka gore portali. Nema niko zgodnu pozadinu kao Sandra. Ali da se razumemo, prirodnu. Prirodnu. Ja se izvinjam. Znači ovdje imamo fake guzica koliko ti duša koče. I dan danas je prirodno. Ali Sandra je najbolja. Ajde da pogledamo ovih prirodnog. Ajde, daj. Mi ih već kudimo, nismo ih ni vidio. Ajmo, molim vas. Ja ne znam ko su. Konja koga nisi ja. Ima na bumniku Marina Visković. Guze ne vidimo, šta im pokazuje. Pa šta, pa to sam ja rekla. Ja sam tela iz pota, lupam. Sećaš se, ne znam, sve to ono preko su stavljali. Ono, baš su bile guze, bikini. Pa ne možemo, ali ovo... Pa brate, bikini, nešto što. Ovde ne znamo kako guze. Ali znamo otprilike kako izgledaju deo. Pa ne, znam, otprilike. Imaju mrežaste čarape kad obučeš, ništa se ne vidi. Kroz fotografiju. Dobro, ajde sklonimo guzicu, zadrži titul, ali da biramo neku atrag. E, naravno da ću da zadržim. Marina Visković. Naravno da ću da zadržim. Po normalno, pa ne mogu da čujem. To je moja titula. Čako je bre, bar još 10 godina, sinemoj dok ne dođe neka klinka. Ona ti deluje više ko praćka u odnosu na Ivanu. Između njih te. Pa Marina, meni je Marina onako... Šta znam, po nekom tom mom ženskom ukusu. Dobro. Ovo je Marina i moram da priznam, Marinu sam imala prilike da vidim, jel tako, u donjem vešu, kad dođemo na emisiju, kad se preslačimo i ovako i onako i svašta nešto. Tako da... Marinče, bombonica moja. Marinče, poljubac za tebe da vidimo... Dobro trenirane i ta leđa i sve. Vidi ova stigla do leđa, kuku, kuku, dobro. Marina je onako, znaš, onako jaka je, ali je...
Taman. Taman, baš onako taman ka tam. Ja ne volim mršave devojke. Vidi kako te gleda Milica Pavlović. Mislim, ja pričam o svom ukusu. Sad neko voli onako manekenke, vitko sve. I ja ne volim. Ne da bude debelo, ali mora da ima bre, da to bude bre lepo. Jer si vidjela koje sledeće stalo? Ovako stale i gledate. Marina. Videla sam Marina i Milica Pavlović. Milica Pavlović je moja komšinica, veliki pozdrav za nju. To je onaj VIP deo Beograda i to. Se srećete? Ja se izvinjavam. Da, pa svi se srećemo. Tako ponekad. Pa baš da vidim kako ćeš da je pogledaš. I okrenemo glavu, niko se kao nikom nije. Baš da vidim kako ćeš da je pogledaš u oči posle ovog komentara. Zašto? Neće da je zamer. Nisu joj rekla ni dobar dan kad si je videla. Neće, jesam. Mi se uvek izljubimo i to. Ajde, idemo dalje, ide, dalje, ide. Ajde. Ko? Rada Manojlović. Opet Marinče. Šta ćemo kažemo o Radi? Šta ćemo kažemo? Nećemo da kažemo ništa. Ovdje je sledeća, vidim Zorica Marković i onda dođe malo krupnije. Da. Marina, ne znam. Sviđa mi se Marina. Rada ima najlepše noge. Sviđa mi se Marina, pa vi sad to... Rada najlepše noge. Rada ima stvarno, jeste, da. Rada ima fenomenalne noge, to bi se složilo. A, sad, finale. Ali skroz... Teodorica... Ne možemo da ne znamo kako izgleda njene guze. Da. A sad pričamo o telu. Ne pričamo o guzi. Sad smo prešli skroz na drugo. Opet pa ne moš, kako sad ti stavljaš mu da tu moza, molila bih te. Da, izvinjavam se, povlačim. Marina. Marina i dalje. Pa da, volim... Voliš mesnato? Pa i ona je tamnije, to Teodora mi je da plava i to... Brate, gledam sve. Ja stvarno gledam sve, znači ne gledam... To je pravi žiri. Ne gledam ni samo, gledam sve bre čoveče, kompletnu ženu. E, a sad ćemo mi kompletno žene da pogledamo sve vas. Pošto o guzi nećemo pričamo, to smo rešili. Nećemo tu reč na G da koristimo. Sad ćete da mi se pridružite... Opet i na G. Jedna po jedna, debelo mes to zove. Pa ne znam. Idemo do magične kutije gde nastavljamo sa sledećom igricom. Dobar dan. Bolje vas našli. Nešto mi palo na pamet, ali okej. Ajde, reci. Pa imam ja kuće ove fioke i to pa... Baš ovako? Da, pa u ovoj trećoj ne otvorili je nikada. Šta ti tu... Šta ti, donji veš? Ajde, vidim šta ima kod tebe. Pomagala neka. Svašta, nešto. Ali mi smo za tebe ostavili fioku 1. Unutra se nalazi neki predmet koji treba da te asocira na nešto. Da vidimo da li tebe i mene asocira na istu stvar. Da otvorim i da uzmem, jel? Nemoj da mi iskoči nešto, molim te na glavu. Neće, predmet je. Nešto se mrda. Ma žaba mala. Nije. Predmet, stvarno. Mi smo porodična emisija. A, pa dobro, divno. Proseko. Ne reklamiraj, taj brend nisu platili. Šta je to? Šta je to? Jel te asocira na nešto, a ne na prvu asocijaciju da je piće alkohol? Pa ne, asocira me na alkoholno piće i mogu ti reći da sam oduševljena što stoje u fioci. To je divno. Divno si mi ideju dao. Imaš pomoć prijatelj. Koleno... Jel se srećeš te pesme? Pa uopšte me nije na to. Da, udara u glavu ko šampanjac, nisam se uopšte na to. Ali dobro, da, pronašla u tome. A jeste ovo što? Pa jeste. Stvarno? Pa da. A tebe na to? Pa da, to ne bi... A mene skroz na nešto drugo. Ni meni ne bi palo na to. Ni meni ne bi, da, nije mi palo na to. Jel ti je bio to angažman kad si džusko? Jeste, da, udara u glavu ko šampanjac, tatina maza. Ali ovo kiko vrata bio. Ali ovo, da. Pa dobro, ja sam... Ali nema veze, tebe vuklo na jedno, na drugo, bitno da je lepo. Ali onda imaš fioku 2. Dva, šta radim s ovim? Da vratim? To možeš da vratiš ako ti se ne pije. Ne. Ja bi to otvorila. Pa otvoriš. E, ali nije, ali stvarno je koverta i pročitaš izazov unutra. O, hvala lepo. Volimo koverte svi. Svi volimo koverte. Hvala, ljubav. Pitanje. Prvo pročitaj šta je. Da te ne oduševim, imamo previše vremena. Ne, ja sam mislila loviti češke. Hoće. Da te ovdje pićente, ovdje lovica, šta hoće? Ne, zvonje. Stano će ovdje dolaziti kod tebe uvijek. U trećoj čvarci. Da. Sad ovo da pročitam. Čitaš, da čuju gledalci. Dobro. Sandra, imaš jahtu, gradiš zgrade, pametno investiraš. Ko se pored tebe na javnoj sceni još uspešno bavi biznisom? Jel ih ima?
Skužu, ne. Lepa Brena. Saša Kovačević. Pa sad gledam. Da, pa, da, Saša Kovačević, moj komšija, dobro, da, njega bi mogla sad razmišljam ko bi on se bavio ovaj, ugostiteljstvom. Sad ne znam, ne znam ko još ima svoje nešto da je nešto zidao, pravio da nešto. Mislim, imam dosta mojih starih kolega koji imaju i svoje Vera Ojdanić, on ima, tako, ima, ima svoj, restoran, ima restoran, hotel, motel, šta je, ne znam ni ja. Ovaj, tako da ima, ima, ima dosta kolega koji su, jel te, pametno. Kolegi, evo sada Kaća Grujić, recimo, etno, na planini Kolašin, isto nešto. I to zna, da, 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 da. Tako da ima, ima dosta pevača koji, ovaj, ali eto, prvi koji su mi pali kao nakon. Hvala. To bi da vratim. To, tako je, tako je. Dobro, hvala vama. Da vidimo sada, da možeš slobodno ti na mogu mesto. Mogu da sadam, da vidim, okay. O, Vesna, Joe. Dobro, Jorako, ja, da mora se kaži. Joe, Joe, Joe. Kad je Laura bila mala beba, ja sam nju stavila i kažem, Lalo, kaže Joe. Ona kaže, Dug. Šta kaže? Dug. Dug? Pa može. Slatko je, da. Znači, usko vezano za tebe. Dobro. Nešto, da ima danas asocira isto. Pošto ti je Wikipedia, sestro, prazna da dalje nema, a morao sam da se informišem, tako da sam išao linijom manjeg otpora. A dobro, da? Šta? Kad sam mi dao ove oči? A šta je poenta sa Slatkom? Ne znam, šta je pizza tema kaže? Ne, kao što sam i upio, asocijacija. Veliki pozdrav za Slatku. Pa da, ja sam bila za Uskrs kod nje na ručku, onoliko. E, jako bitna stvar, zato što često u medijima bude da li ste u odnosima, u kakvim ste odnosima, da li ovo, da li ono i baš ovo što komentar. Ma eno, sin i sin oduševljen sa njom, ona oduševljena sa njim, znači Slađe, za Uskrs smo bili zajedno, svi slavili, ona napravila ručak, sva deca tu na okupu, bio njen tata, mislim... To je prelepo. Pa mislim, ne znam što da kažem, ona mi je nekako uvek nekako special, zbog svega toga što smo imali i zbog cijela te priče, mislim, kome se smrkne, nekome svaneš da radim. Ali, ali, da. Ona je i sama rekla milion puta kad je gostovala negde da je ona žela da živi sama, da gradi karijeru sama i da nikada mi to nije uzeo za zlo, tako da. I sad ovako s ove distance, kad bi morala da biraš objektivno, ko bolje Đuska između vas dve? Pa ona bolje Đuska, da. Da, ja? Ajmo Fioko broj 4. Baži. Kao laž. Čekaj, čekaj, ja imam kovertu. Ali plavu. Kazna, policija. Ja neki rok ili neku kaznu. Koji period života smatraš najtežim i zašto? A to znam. Jel je to onaj o kom smo pričali? Ne, imam ja još teže momente. Kada sam se tek porodila prvi put, upala sam u ozbiljnu depresiju. Tako da to mi je bio najteži mogući period. To ne želim nije. A to bukvalno svaka druga devojka. Je to ona klasična postporođajna depresija? Postporođajna depresija, da baš je bilo te heavy. Baš je onako bilo. I ko bude tu, ko pomogne, ali da stvarno može da pomogne, da znači. Pa danas to svi pričaju, danas dosta ljudi su svesni te situacije i javno opominju, znači... supruga, na primjer, kada se žena porađa, oni kažu, molim vas, pogotovo one patronažne sestre kada dođu kući, molim vas svi sada koji ste tu, mama, tata, roditelji, muž, ili starije dete, budite pažljivi prema porodilji, a ne prema bebi, jer beba je beba. Beba je beba, tako je. Znači, tu sad se nekako, ono, kao, stiču se neke nove navike, beba prvi put plače, bla, bla, ali obratite pažnju. Ljuka, slušaj, treba ću ti ovo. Pogotovo Sandra obrati pažnju, da. Najteže mi je. Za mrzivača izlazim. Tako da mi je taj period možda bio dosta onako skorije, da mi je bio najteži. Ja sam imala tu sreću da je Đole bukvalno kad me je vidio te prvi dan da sam bila slomljena. Drugi dan on je bukvalno mene uhvatio da me zagrlio, me je bio još tako da plačem. I onda je on rekao, okej, ne znam o čemu se radi, ali ćemo to rešiti. I onda smo šest mjeseci bili u toj agoniji, ali smo sve sredili. To je lepo priča. A tebe ne puštam da odeš. Ja hoću sada nešto što smo svi jako voleli i jedan od njih sam ja. Da li se sećaš koreografije za ovu svoju pesmu? Ajde. Da mi pokažeš da ja to naučim. Sad imamo zagrevanje onih, ali nemam 10 maraka. Dobro, dobro, dobro. Može i besplatno. Tu sam. Samo vam pojačku da čujemo. Ne znam šta se dešava, šta je. Aha. Kako ide koreografija? A ti ide repre. Ne treba na muzike, isključite muziku da me ne dekoncentriše. Ne treba na muzika. Ne.
Ajde. Znači ovako, znači ovde stavljaš, jo, sad će sve devke koje su bile u mojoj plesnoj školi koje se sećaju, kojima je na silu do ovde, dobro, da se sete. Ja znači sprem. Ruke idu pozadi, idemo 1, 2, 3, 4. Po, znači, ajmo još jedan, 3. Na koju stranu idemo prvo? I prvo na levu, 3, 4. 1, 2, 3, 4. I onda ideš ovde, desna. Desna? 1, 2, i to je to. Aha, pa ajmo onda. 1, 2, 3 i 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 i to je. Ja, napravila sam ti neki light moment. Ej, jesi, ali znaš da kad se tek doseli u Beograd da sam hteo da... Da dođeš u našu plesnu školu da se opišeš. Zvao sam čak, ali mi nešto nije odgovaralo vreme kad ste vi trenirali i moj posao tad. Da, da, da. Šta ti, sreće? Sreće što ti se nisu javili. Sreće pa ti dolaziš na dom. Nije, javili smo se, ali mu nisu odgovarali termini. Zato što je Milica tad radila u kiosku brze hrane i ja sam tad morao da radim. Majka. A vidi me gde se sad kao... Evo meni. Ti što si me prozivala, Fioka broj 5, sklonit ću se. 5. 1, 2, 3, 4. Šta sam rekla? Šta je? Pogodila sam? Jesi. Rekla sam Sandri da... Kamen. Kamen temeljac. Rekla sam Sandri da ćeš staviti kamen, jel tako? Da. Ja sam nešto toliko intuitivna. Ne jesi? Da, da je to nešto nevjerojatno. Ajmo dalje, hoćemo da... Nema potrebe komentarisati. Ali to je jedina stvar, predmet koja nas asocira. To je na sreću. Ali možda bude na sreću. Pa ja nemam problem sa tim. Mislim, ja sam i pretpostavila sam da si stavio ili sliku ovog pokojnika ili kamen. Ništa, jedno od ta dva, razumeš? Bože me, sačuj, nije pokojnik. Da idem ja dalje, da... Da, besno. 3, 4, 5, 6. Hajde vidimo izazov, pošto od tog silnog kamenja vajde nema, to smo svi utvrdili. Kamen po kamen palača. Ili kamen temeljac i to. Ajde sad, čekaj da imamo šta bi imamo. Da li znaš koje su ti se koleginice podsmevali kada si imala emotivni krah? Pa vidi ovako, što se tog dela mog života tiče, ja mislim da u tom trenutku je smešno jedino bilo ono moje vađanje, kao ja nisam ja, ne znam ko je. To je bilo onako simpatično, ali da se neko podsmevao mom bolu, moje patnji, jer u toj situaciji... Nemiš se bol, situaciji? Ne, ne, ne. Svi znali tu priču. Tako je. To je bio jedan težak emotivni lom i smatram da se niko nije tu podsmevao. Mislim da se to niko nije podsmevao. Bilo je tu šala, onako da se dobacuju neke pošalice na tu temu, ali u samom tom trenutku gde se meni tu život rušio tome, mislim da se niko nije smejao i podsmevao. Sad, sa ove distance, na to gledaš kao na situaciju koja se desila u životu, raščistila u svakom smislu. Situacija bila, prošla i to je to. Je li tako? Kako treba drugačije gledati na bilo kakve stvari koje ti se u životu desi. To se desilo, ne možeš da promeniš, život ide dalje, naravno. Mislim, ne treba se osvrtati na te stvari. Niti me pogađa da ti kažem sada, znala sam da si postavio nešto što je vezano za to. Tako da me i to negde ne dotiče, a to negde mislim da je moja jačina zapravo, da sam toliko ojačala i da sam toliko stabilna i čvrsto stojim na zemlji, da ne može stvarno ništa da me poremeti. Pre svega znam ko sam, znam koliko vredim i ništa ne može da me pomakne sa tog mesta. Pa nego šta, pa takvi smo mi. E ovako, znate uvek da kada smo u ovom delu studije, ja se ovako nameštam zato što stiže strašni sud, ozbiljna naša Marija, i meni je jako bitno da ona kaže da ovo što je na meni da izgleda sjajno, tako da već sam je na neki način ne najavio. Sa nama uvek u ovom delu emisije draga Marija Vitez. Ole, ja, ma šta je ovo? Čekaj, naočare, znači je stiglo leto, junje, u toku, je li tako? Je li ovako se... Smo se lepo iskombinovali. Pa mi to telepatski, vidi, vidi. E, čekaj, ovako, čekaj, ovako. Zdravo, zdravo. Šta je ovo, molim te objasniti. Kajš, pojas. Dobro, a čemu služe te ručice? Pa za ukras, ti se sviđa. Malo su scary, ali bože moj, nema veze. Imamo taj scary moment, ali imamo i ovo. Romantičan. Tadam! Šta je ovo? E, pa to je haljenica iz moje nove kolekcije koju pripremam. Nadam se da će uskoro biti gotova. Onako udobna je,
Evo. Lagana. I ovaj cvet, ovaj cvet. Stune, skupljaju mušice. Pa ne bi trebalo. Ne bi trebalo, ali bitna je higijena. Umetnica mora biti zdrava. Dobro. Ovo može za sve, nećete pitati zašto. Ja kao jedan lajk mogu da kažem da ovo može mlada ovako da bude obučena. Može posle venčanice, da. Može i može ovo u nekom momentu stavim na glavu. Umjesto vela. Veola. Veola. Nema veze. Ajde, nema veze. Ja sam vežbao za ovu emisiju. Nadam se da vidiš da sam sad već u tematici, da znam šta kako ide. Ali ajde mi da vidimo da li naše drage, poznate jet set ličnosti, zvezde, zvezdičice, znaju kako treba da se obuku, pa sada stavljamo ih na naš rengen. Prva. Ajde. DDJ. Šta možemo reći? Dijana je uvek super stilizovana. Njoj to baš ide od ruke, pa dobro, svetska zvezda je, pa ovaj, u krajnjem slučaju mora da se obloči u skladu s tim. Super. Na njoj je uvek sve skupo i brendirano. To jeste, pa to... I dobro iskombinuje, da. Da. Dobro je, i super. I sviđa ti se? Sviđa mi se. Da vidimo kombinacija number 2. O, Goca Šalić. Dopada mi se sako. Dobro. Malo mi se ne sviđa forma. Čega? Haljine. Dobro. Ili je suknja, ne mogu da baš procenim. I baletanke su mi promaše, ali mi se sako jako dopada sa nekim dobrim širokim crnim pantalonama i salonkom, mislim da bi ovo bio pun pogodak. Mm-hmm. Ali generalno meni ovo okay. Lajički deluje lepo, gospođe onako. Da, ali mislim, može, mislim samo da bi sa pantalonama malo bolji efekt bio, ali okej. Okay. Da vidimo kombinaciju broj 3. A, Saša Kovačević. Ležerna varijanta, casual varijanta svečanog odela, mislim, iskombinovana na ležernije... Varijanta, casual odela. Svečanog odela. Dobro. Dragi gledalci, ako niste razumeli, zapišite ležerna varijanta casual odela. Svečanog odela. Svečanog odela. Da, casual varijanta svečanog odela. Dobro. Super mi je ovako ova raskupčana košuljica, ali meni je ovo sve već viđeno. Ali okej, dobro. Pa bolje nekad se zadrži dežavi nego pa se manje boli. Jest. Dobro. Dobro. Naredna kombinacija. A, Vanessa Šokčić. Snimanje emisije. Ništa. Što znači? Ništa ni sa čim. Ništa mi se ne dopada. Čizme mi se ne dopadaju. Ovo duks haljina sa imperijem mi se ne dopada. Frizura mi se ne dopada uz ovu kombinaciju. Ništa mi se ne dopada. Ne mogu ni da ti kažem, ovde je pogrešila, trebala je to tako, ovo ovako, ništa mi se ne sviđa. Možda ju nije bio dan. Dobro, da vidimo narednu kombinaciju. Zeina, rumba, bum, bem, bem, bem. Ona je baš zgodna devojka i fino ovo na njoj izgleda. Opet mi je već viđena haljina 100 puta, ništa specijalno, ali je lepa. Znaš šta mislim da dopada? Sad ja kao dizajner, pošto sama i šijem garderobu i obraćam pažnju na te sitnice, ovaj porub mi je nešto istegnut i kao da nije dobro sa šivenom. Eto, to porub mi je tu gde se završava da, materijal. Da, vidiš ovde gde je šlic. Ne, ne, ovde gde je šlic. Dobro. Porub na šlicu. Eto, tu mi nešto bode oči. Možda ali je tehnički okej. Okay. Možda, tako mi deluje, iskreno. Ali je okej. Okay. I lepa je boja, crnkama lepo stoji ovo zlatkasto. Fino je. Dobro, mislim da je to što se tiče kombinacije. Jel možemo da proglasimo sad u ovoj početak je juna, leto, kreće. Šta nam je ovde pogodak nedelje? Pogodak nedelje, Dijana Janković. DDJ, molim vas, New York, Amerika, puno košta, tamo je znaju svi ljudi. A promaša i Vanessa, definitivno. A sam malo tuža. Ja ne sviđa mi se. Pa dobro, imaš pravo da ti se ne sviđa. Ja sam tužan i ima pravo da budem tužan, jel da? Dobro, ja ću ovako da se zahvalim. Aha. Ovako, dobar dan, hvala na ovo nedeljnoj saradnji. Ovako, češka ću te po ručicama. Nadam se da se tonci ne ljuti, ali nema veze, našli smo. Objasnili smo neke stvari. Naočare, jel to znači, gledaj tamo, zatvoren prostor, emisija Naočare kao deo aksesuara, jaki može... Jaki si razlog, tri morala sam, šalim se, iskreno da ti kažem, razmazala mi se šminka, nisam stigla da popravim i ovo mi je bila alternativa. Dobro, ti je alternativa, slažiti se uz te kostke dole, hvala ti puno. Hvala tebi. Hvala te ljubne ovako. Mm.
Razne izazove imamo i moje dragi gosti i ja i kroz život. I sad sam počeo malo da pametujem, ali ajde ja da se zaustavim kad mi je vreme, a nego znate da u sklopu emisije Divan Show imamo i sjajnu rubriku koju radi moja sjajna takođe i divna koleginica Maša Kostić, a ona ove nedelje na jednom zanimljivom mestu, pa hajde pogledamo gde, sa kim i šta tamo radi. Zdravo svima i dobrodošli u Mašin izazov. Danas je sa nama mladi glumac Matija Ilić, koga gledate u seriju Klinču, a uskoro i u mnogim drugim ostvarenjima. Ali do tada, hajde da vidimo kako se Matija snalazi u ovom sportu, a reč je o bilijaru. Dve godine zapravo nisam igrao bilijar uopšte, tako da će bude baš zanimljivo sada. Neka, najbolji pobedi! Ajde, vidjet ćemo. Vidjet ćemo sad, sad ćemo da vidimo. Biće veselo, biće veselo. Videli smo koleginica Maša je odvela svog sjajnog sagovornika na bilijar. Jel volite vi da se opuštate? Neko igra bilijar, neko igra igrice na telefonu? Ne, ja se samo ja prelep bilijar. Ja se opuštam tako što se igram s decom, nemam pojma. Igram se s Laurom. Ali ste stvarno to ono opusti da ono bukvalno... Skroz, znači ja sam ona mama koja sedi napolju sa svojom ćerkom i sam u nju gleda. Mi smo stigli, da, vreme pokazuje, smo stigli do kraja današnjeg druženja. Hvala Bogu, drago. Jo, ugasite ovo svetlo da bude ružna narednih dva minuta do kraja. Šalim se, Ivane, moj. Ostavite se. Zemljače moj. Bilo meni predivno. Jeste, ja sam stvarno uživala. Pa vidi kako rekao, bilo je predivno. Je li on stvarno ugasio ovo svetlo? Nisam. Nije, dobar, je dobar. Hvala vam puno što ste bile moje goste danas. Ja mislim da je tebi bilo prezabavno. Ja sam uživala. Ovako. Hvala te. Vidimo se mi sledeće nedelje. Snimio sam tu emisiju, ali ako se ne gledamo, one emisije, postao pratići vokal. Hvala lepo. Vidimo sledeće nedelje. Nadam se da ste uživali u programu. Na Mobilu X. Veliku životnu stvar ćeš da uradiš. Ne gasite sve, da se slikamo za Instagram. Nisam rekao na kraju što se gleda.